kako bi da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utop, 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 utopija. Podcast utopija. Podcast utopija. Utopija. Utopija podcast. Dobrodošli, Miroslave. Bolje vas naš. Hvala što ste se odazvali pozivu, da kažem. I drago mi je jako što mogu da razgovaram sa vama. Pa bih volio da, eto, da počnemo od onoga što sam vam pomenuo. Eto, imao sam priliku da vas upozorim na to pitanje, je li to šta je za vas utopija? Pametna reč. U ovom današnjem vremenu, znači, mimo ovih svih definicija i već toga šta kome to predstavlja, znači, meni pametna reč dođe kao čista utopija. Toliko gluposti se čuje danas da prosto ono, kao Diogen, dođe mi da tražim čovjeka koji ima šta. Mnogo se priča, ali... Malo šta se radi, da. Ima tu i puno i zaklona iza nekakvih tobožnjih velikih misli, nekih rečenica koje uopšte u suštini kad se pogledaju ne znači baš pretrano mnogo, niti su pametni. I to namjerno naglašavam reč, ne samo misao, nego i reč. Upravo zato što reč ima i određenu težinu, misao ko misao, ne. Dođe, ispari kako god, ili se zadrži za sebe. A ovo što ode, što se uputi drugome ili u javnost, slabo se danas pronalazi. Znači, nema leka? Ne, ima sigurno. Ali, mislim, to se ne rešava onako, kao ni bilo šta drugo u ljudskom društvu. Sve što to što loše što dođe, najčešće dođe stihijski. Mada i ono ima svoje korene i neku genezu i sve ostalo, i razvojni put, ali da se nešto izleči, to je uvek daleko duže. Rimsko carstvo je propalo daleko brže nego što je se ponovo uspostavila civilizacija u Evropi, tako da i ovo će vratno da otraje. Pa otrajaće, ali... A rekli smo nećemo o politici. Ne, nećemo o politici, pričamo o životu. A ona jeste sastavni deo života i svega. Opet, nećemo o politici, ali uvek se vraćam tome da nekako se svi lako naviknemo na razočarenja, odnosno, a pristajemo na to kako je to normalno što nije normalno. I sad ja verujem da ljudi koji su prošli veći deo svog života i prošli su što šta preko glave, onda drugačije vide prave vrednosti. Ne znam... Ne bi ja sebe stavljao ulogu nekog eksperta za prave vrednosti, ali danas je mnogo priča, recimo, o tim zapadnim vrednostima koje potiskuju te, valjda sad, istočne ili koje, balkanske, ne znam. Ja mislim da je ono što je najviše potisnuto, u stvari, jedna od najvažnijih stvari, a to je domaće vaspitanje. Njega je jako malo danas. Tako je. A iz njega proizilaze sve ostale te... I porodične i ostale društvene vrednosti. Tako da, po meni je to glavni koren, ali sa svim ovim što je na dnevnoj sceni, što traje mesecima, sa tom estradom, ne samo u onom pravom smislu te reči, nego sa svim tim estradnim načinom poimanja stvarnosti, sa novinarima koji su nepismeni, ili se trude da budu nepismeni, možda oni znaju, ali... Da. Ima je bilo pre neki dan baš ali kad, a rekli smo nećemo slobodno, nećemo više kaže gotovo je sa Radetom Šerbedžijom, a šta vi pomislite kad vidite takav naslov? A to je ono clickbait varijanta, ali tako? Čovek je rekao samo kako više neće da polemiše o Miri Furlan preko tih devola, a gotovo je sa više. Da, strašno. Ne, nisam to video, ali sam pretpostavio, zato što sam ja danas video isto neki naslov, isto je preko, gledam novinu, i apsolutno ono što stoji u naslovu ne pominje se u sadržaju. Znači, bukvalno je samo od clickbait to da provere da li ćeš da uđeš i da tamo bude štiklirano, aha, još jedan neko ko je kliknuo i to je to. A dobro, ali da ne trošimo više dobru energiju na to. Jel možemo onda, to sam rekao pre nego što smo krenuli da snimamo, nisam nikada upoznao lično čoveka koji se bavi animacijom i znači
upoznat sam sa animacijom. Čak sam, moje najveće dostignuće u animaciji, ako mogu tako da kažem, to je ova špica koju sam uradio za podcast. I mislim, ja ne mogu nju da sad nešto ocenim, daleko od toga, da, ali sam ja vrlo zadovoljan jer je to prvi put da sam ja to uradio i verovatno poslednji, jer ne vjerujem da ću se više baviti time, ali je ona je mene zadovoljila u smislu onoga što sam zamislio i toga što sam dobio, vrlo, sad ne ulazim dalje u to, ali mi je jako interesantno kako ljudi dolaze do tog i saznanja čime žele da se bave i kako neguju tu svoju osobinu i sposobnost i da li imaju neke svoje borbe da odustanu od nečega i tako dalje. Tako da bih voleo da prođemo tu vašu priču, pa i od toga odakle ste i tih školskih dana i svega. Pa znate šta, ja nisam mislio da ću se baviti ovim, niti to bila neka, ja sam teo da budem kosmonaut. U vreme kad sam ja išao u osnovnu školu, tad je već Gagarin leteo oko zemlje, Dinantar je škola, bila je i Lajka i sve ostalo već prošlo, i tad je stasavao projekat Apollo. Ja sam to redovno pratio, otac je kupao Politiku i onda mi secao te članke o tome kad je ko šta, je li izašao u svemir ili šta već. I ozbiljno sam razmišljao o tome da jednog dana studiram nešto tako. Jel. Bili su tad i ovi naši u Belom svetu, onaj Milojko Vucelić, sećam se, Ukelić, u stvari oni su to pisali srca. Bilo onih sedam Srba u nasi, da. Jeste, da. Zato što još uvijek je bio i Werner von Braun, Nemac, da. Ratni zločinac, ali nema veze. Uglavnom, to je bilo, tada, i meni je to jako prijatno, posle ispostavilo da imam neki šum na srcu, da nema šanse, a i shvatio sam zašto nema šanse da to i budem, ali interesovalo me tako razne neke druge stvari. Ja sam bio od one proklete dece što imaju svoje petice. Jel? Jeste, pa to je najgore, neko ispolji talent za nešto i onda se bavi time. Ja sam mogao da se bavim čime sam hteo i onda sam se tako, rasipao. Studirao sam... Da ne preskačemo puno, ali gde je počelo to? Gde ste rođeni? Odakle ste rođeni? Rođen sam u Titovom Užicu. Tad se još zvalo Titovo. Aha. Da, 1955. Iste godine kad je umro Einstein. Sad to vratno nema neke veze. Dobro, nije zgore pomenuti. Ali eto, to je lepa godina, interesanta. Svremeno smo mi nešto elaborirali na temu studentskih dana, pa smo zaključili kako to onako dosta interesantna generacija. Ali po mnogo čemu. Mm-hmm. No, to vratno kažu sve generacije za sebe, tako da nema veze. Odrastao sam u Čačku, tu su me doveli bez pitanja kad si imao pola godine. Otac je bio oficir. A, prekomandant. Pa se selio, da. I tako da mi je ostalo žal što ga nisu prekomandovali negde na Tešmajda, nego u Čačak. Da. U Čačku sam odrastao, to mi je zavičaj. To je ovako... Ne bi se tu nešto posebno zadržavao. Ja ne volim pretjerano svoj zavičaj. U stvari, to je sredina koja najbolje voplaćuje onu narodnu da lepota i pamet ne idu zajedno. Krajolik je prelepa, budala ima koliko hoće. Mm-hmm. I tako je bilo, tako i sad. Tu ste osnovnu školu završili? Jeste, u Čačku. I srednju, da. I srednju. Pa kakvi su bili ti školski dani? To što kažete, imali ste sve petice, ali da li ste u osnovnoj školi počeli da razaznajete te neke svoje, da kažemo, želje. A o tome se radi, znate, ja sam recimo počeo da pišem u petom razredu osnovne škole, vrlo ozbiljno. Uh-huh. Ali to je bilo i vreme tako, kako da vam kažem, vi sednete, dođete iz škole, ostavite knjige, napišete domaći i sednete da pišete nešto, nije bitno sve što. Super, tu ste, niste na polju, ne kačite se ona kučijaška kola ili nešto slično, neki zijan, jel? Ne preuzimate, na oku ste tu, odlično, bravo si, ne.
ali i matematika. Pazi, to ti je sad najvažnije. I tako je bilo važno. Nije da nešto meni smetala matematika, nego niko to nije uzimao za ozbiljno. Dramske sekcije, sve ostalo, to je sve divno, bravo, svi ponosni, ali nije to to, mislim. Matematika. A to kaže Bora Čorba u onoj pesmi, mali muzikant je važna škola, jel? Da. Pusti rock and roll, jel? Da, uzgled, ja sam pevao sam uz Boru Čorbu u horu školskom u školi Vuk Karadžić. On je bio 8. razred, ja 5. Mala digresija sad. Mm-hmm. Jednom smo se i podsjetili toga kad je on se vratio iz Holandije. Sa ženom, neko nagradno putovanje, da li neki kviz, ali šta već, dobili su nešto 3 dana ili 7 dana u Holandiji, u Amsterdamu. Aha. Posle toga je nastalo na pesmu Amsterdam. I, 8. razred. Ne, tad. Pričam sad o vremenu kad je već okay. Bio Čorba. Da, to. Nego hoću da kažem, podsjetili smo se naših pevanja u horu. Kad je sretemo se na aerodromu, ja se vraćao iz Splita nešto poslovno sa jednim kolegom snimateljem i oni dvoje su se poznavali. Kaže, li imaš neki prevoz do grada? Kaže, pa evo, Miki je tu autom. Pita on, je mogu ja? Može, rekao, zemljak. Otkud smo zemljaci? Pa rekao, pevali smo zajedno u horu kod Soliterke. Idi bre, gde se seti, tako da se zvala ta nasljednica pevanja. Da. Taj je nadnevog bio aktualan iz neke Loline serije, Soliterke. Da, ima. I tako, eto, kao. A pa dobro. To je jedna epizoda. Tako da, što se školovanje mogu tiče, to je sve bilo kako treba, ali bez da to imalo nekog rezultata tu, u toj sredini. To je vrlo bitno, znate. Lako je bilo Michelangelo, ja tu joj kažem. Njega majka pošla je po hleb, on se očeše o 5 spomenika kulture dok dođe do pekare. Kad dodaste u maloj sredini... Nema šta da bude uzor, mislim. Probate, budete drugčiji malo, to je vrlo kažnjivo. Da. Bilo i onda, a i danas pogotovo. Ako štrčiš, samo možeš dobiješ po glavi, ko ekser. Da te vrate u normalu. Pa jeste. Za našu sredinu. To mnogo puta se pokazalo kao tačno. A jel to znači, ako sam sad razumeo, onda... I onda ste tu pisali srednju školu... U Čačku, šta ste, koji ste srednji? Mašinsko-tehničku. Svi su rekli da treba da imamo gimnaziju, ja sam teo da je mašinsko-tehničku, jer tamo se, računao sam, prave rakete za mesec. Ali bilo je to jedno grozno razočaranje. Pa dobro, a otac vam nije rekao... Otac moj koji je... Dobro, vojno lice možda i... Ne, moj otac nije bio tipičan vojno lice. Moj otac je otišao pre rata drugog, on je bio još kraljev oficir, on je pre drugog rata otišao u vojnu akademiju zato što je te godine kad je on hteo da upiše filozofiju, počela ekonomska kriza. Aha. Da nije imao para da ga školuje. A jedina visoka škola je tad bila vojna akademija koja je bila besplatna. Tako je. Njega to inače niška nije ništa interesa u tom smislu, ali eto, postao oficir, bio dobar oficir. Živio u Zagrebu pre rata, onda otišao u zarobljeništvo. Mislim, nije otišao, nego su ga odveli. 41. Posle rata se javio opet svoje prethodne komande, kad su ih tražili da se ponovo jave, bio je nastavnik ovim novim oficirima, aha, koji su u borbi stekli činove, a nisu imali potrebno znanje. Ali drugo ništa nije ni znao da radi, mislim, to je prosto bilo, trebalo izdržavati porodice sve. Tako da on nije bio baš tipičan. I imali smo mi punu, i sestra i ja, punu slobodu u raznim stvarima, ali negde je trebalo da se ono kaže, čekaj, stani. On to nije uradio, on je pustio mene da bira, a šta može klijent? Da udariš u zid, da. 14 godina da bira, tako da, nekaj se, sve je to bilo okej. Okay. Mislim, sve što god sam negde bio i prošao u životu, nije bilo na odmet. Nije važno. Pa dobro, svako ono, čoveka čini sve ono kroz šta prođe. Mislim, u tom trenutku može da nam liči kao da je pogrešan put, ali u stvari taj put otvara nove puteve i onda se izađe na ono gde si. Što rekle babe, ko zna zašto je to dobro. Tako je, da. Pomenuli ste, znači u 5. ste ozbiljno počeli da pišete. Nisam ozbiljno. Pa dobro, ja sam pisao, za taj uzrast da kažemo. Pa dobro, recimo,
Pisao sam neke pričice i pesme i koje šta, Je li to išlo u neki neven ili šta je bilo u tom? Kakvi? Ne, to je samo ono... Ništa, pa o tome se radi, kažem, to niko nije... Niko nije imao da progura bilo dalje. Bilo neke, kažem, dramska sekcija, pa eto tako. Deklamacija, tri hajduka na školskoj predstavi. Da. Pogurne crne noći, Ferus Paša i Snaskoč. Tako. bio je jedan detalj interesantan, ajde kad... Kad se sećamo. Kad se sećamo. U osam razu osnovne škole bilo je neko međuopštinsko takmičenje mladih recitatora. I tu je jedan stotinak neke dece sirote cijelo prepodne u domu armije deklamovalo koje šta. Mislim, nešto bilo i po slobodnom izboru, nešto kao obavezno. Da, bio je Lampek, Dobrice Erića, kao obavezna pesma. Zašto Lampek? Novinska pesma, mislim, pored toliko finih dečji pesama Dobrice Erića, ne znam. Ja sam spremao zapravo taj slobodni deo od Mike Antića u, kako se zove, Plaviću perak. A izvučem ovo. I već sam bio negde pri kraju, kada sam već postalo dosadno, da se održavao u toj sali doma armije, za stolovima su sedeli i ti đaci, i nasnici, i svima je bilo svega dosta, i žiriju. I, samo i, da odu kući. Da. Pošto je to bilo ono, znate kako deca mogu da zapevaju i tako, a ja sam morao da budem drugčiji. I onda sam, kako, što su, kažem, bili kafanski stolovi, bile su i slanici, oni, stari, sa biber soji i one čačkalice u sredini. Ja sam uzao jednu čačkalicu, stavio zube, izašao na binu, stavio ruke u džepove i stao pred mikrofon. I ćutao. I onda je polako, to znate i vi, iz vaše profesije. Dobro. Stanete na binu, ćute. Utiša se sam. Čemu, a pri tome, šta radi ovaj sad? Da, što... pažnja je, tako je, šta se dešava, što ništa ne radi. I onda sam pijanim glasom odrecitao taj Lampek i dobio aplauz i pobedio. I dobio knjigu kao nagradu Višnjata Šmajda, koju sam uzaludno tražio cele prethodne godine, jer je bila rasprodata u prvom izdanju. Ona je tek, ne znam zašto ta knjiga nikad nije preštampana, samo jednom na kiosku ponovo se pojavila u Mekom povezu, 2000 i neke godine. Ali to bilo posle serije ili pre, ili je serija to, nije? Nije bilo serije, bio je film. Film, da. Koji je uzrebu da čuna jako loš film, jer je dramaturški potpuno besmislan. Oni su kompletno, onaj divan Pavićev tekst preneli na platno, a to prosto ne funkcioniše. Film mora da ima drugčiju prosto priče. Ja. A i gluma nije bilo, Bog zna kako, ako si izostavio Ljuba Tadić ili Čkalja, šta da. Slavko Simić. No dobro, to je meni bila, ja sam to čitao u sedmom razredu škole, to je bila prelepa knjiga. Kao da je neko onda preslikao moje odeljenje, mog razredna starešina i sve ostalo. Apsolutno sve. Da. I smejao sam se kao blesav, sećam se. Tako da sam jurio tu knjigu i po Beogradu i po Čačku da je nađem, nije bilo nigde i dobijem je tada. Je, evo stoji danas sa posvetom. Pa dobro, vredna je, da, i došla je vaš slatko. Kako je. Znači, u mašinskoj školi, kad ste saznali da se rakete ne prave, je li je u tom trenutku prestalo interesovanje za mašinstvo ili je... Nije, ja sam to završio tu školu. Naravno, da. Posle to već drugi period iz života ulazite u neke, kreću vam hormoni koje šta, devojke, razne gluposti koje idu, sto prva pijanstva, nestašluci, oni... razbijanje prozora na školi. Da. I nisu nas uhvatili. Da, svi to prolazili. Posle sam upisao mehaniku na Prirodno-matematičkom fakultetu. Vratit ćemo se, da li je crtanje bilo, da li ste imali tu pasiju? Samo, ja sam crtkao, ali sam više ponašao. Ja nisam crtač, ja ne umem da crtam u stvari. To neko zna ili ne zna. Mislim, sva deca crtaju u nekom trenutku, da. Pa onda to zapuste ili razviju. Da. Vrlo često se greši, baš u tom uzrastu što decu kreću da upućuju kako da crtaju, to je pogrešno u suštini. To bar kažu svi ovi neki ozbiljni. Jer ta pravila crtanja onda im ubiju ono... Njihovo. Jeste, ono detinje, ono što bi crnogorci rekli isto mak. Da. Pa posle slikari razni... bi hteli da budu svi kao Šagal ili šta bi da crtaju kao deca, a ne mogu. Ili da pišu kao deca, a ne mogu. Već to ih poništili. Da.
kao što bi recimo profesor glumcu bilo teško da igra na Tuščika. Da, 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 da. To je prirodno tako da glumi, jel? Da, da, da. Pa uvek sebe u datoj situaciji. Jeste, mislim, o njemu je to iz prirode, jel, ali ove, treba umeti da kažeš ono ko ona u mirisu poljskog cveća. Ove. Ona od joci smrdena žena sa šlepe. Njoj to ide, ona pravi natučnik. Uglavnom, kažem, ja sam crtkao oponašajući stripove tadašnje. A tad su stripovi, bilo je tih, naravno, raznih, ali ja sam preferirao Panoramu. Tad je ona počela da se pojavljuje i skupljao je. To je onaj A4 format bio, ili nije? To je, pa da, to jeste, je onako, malo veći. To je nedeljnik bio. Nedeljni izlazio je sredom, ali nije izlazio baš uvek sredom. Klizni je bio, a? I onda, to je bila taka patnja. Da li sam propustio već, ili... Ono, da li je stigla, da li nije. Se desi, ja odim na kiosk, onako sav, a on kaže, nije stigao, bit će sutra. Ja. Treba dočekati sutra, da, da, da. To, recimo, danas objasniti, čak i moje deci je vrlo teško, a unuk, kad stasa za tu vrstu priče, neće sigurno razumeti. A ni moje... Moje razočaranje zbog toga što je to taj dan to nije stiglo. Ja. Da, da, da. A ja sam bukvalno imao samo to. Kao što recimo ti crtani filmovi koje sam jako volao da gledam, to je bilo i to Disney pre svega, znači što Disney. On se emitovao četvrtkom Disneyland. Bio je četvrtkom i to posle političke emisije koja se zvala Aktualni razgovor. I ti aktualni razgovor nikad nisu trajali onoliko koliko treba traju po satnici, nego su uvek bili kao danas, zbog aktuelnosti. Duži. Ja sećam, ono, ko mačak tom, ono, samo što ne stavljam čačkalice da podupirem kapke. Da. To je bilo strašno. Ako propustim to, nema reprize, jer to je tanje. Jasno, jasno, jasno. I da, ali to mi je bilo fantastično. I ja, mislim, prošao sam ja jedan period toga. Jer i ja kad sam bio mali, jeli, imali smo samo tri kanala. To jest, ne, imali smo dva kanala. Ja sam jedan. Da, da. Crno-beli televizor. Tako je. A mi smo imali, da kažem, dva, znači šta je bio, je RTS 1, RTS 2. Znači, nismo, treći kanal kad je došao, govorimo o mojoj generaciji, pa znate, po sinu vašem, to je kasnije bilo, jeli, ali kako se zove, u to vreme mogu zamislim, to je bilo ono, meni je kum pričao, njegov otac je prvi kupio televizor u selu i to su one priče da ceo komšiluk dolazi, jeli, da gledaju zajedno, da li tako vesti, da li utakmicu. Nas. Da, tako. Bilo je kod nas, kažem vam, početkom 60-ih, to je, pa da jedan komšija imao taj, i mi smo se skupljali kod njega, neko vreme, posle više nismo, jer... Na, bez reza čovjeku se dolazi svaki dan. Da, da, naravno. To su bili oni razgovori, da li onaj tamo što čita vesti, da li može nas da vidi ili može samo da nas čuje ili obrnuto, šta već ono. To je. Tako da, a mi iz deca sedimo po patosu. Da. To su, ja to pamtim, mislim, toliko sam amator. Eto. I taj crno-belu televiziju i te serije koje su brisane bile, jer nije bilo magnetoskopa, a trake nije bilo dovoljno, što je krajnja šteta. Sad imamo ovo đubre koje se reprizira po 200.000 puta bez ikakvog razloga. Mada u to vreme se, to sam čitao sve vremena u nekom opisu tadašnjeg rada televizije, da je recimo uredniku izuzetno zamerano bilo ako reprizira nešto tokom godine, što je prethodne godine bilo prikazano. To se smatra kao neuspeh u proizvodnji novih stvari. Da, jer to znači da stagniraš, da ne ideš dalje. Sad ima opravdanja za sve. Kako i, bilo? Znači, Panorama je bila omiljena. Panorama je bila, da. I tu je počelo to crtkanje. Jeste. To je bio onaj upah pah. I Vitez od kisele štrudle, Rane Tabani, sve. Ti fantastični stripovi. E su oni bili crno-beli? Kao ne. Oni, nego u boji? Kolor. Ja to znam na pamet dan danas. Posle su i moja deca i sestrić moj, isto on je to skupljao i zna isto i onako. Asterix je počeo kasnije, talični tom, to isto da, bilo nešto. Da. I zaista i taj prevod koji je tad postojao. Da, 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 to je... To je bilo fantastično. Da. Pa, u ostalom, kao i prevodi knjiga u to vreme su bili drugačiji nekako... Ja sam sklon sad reći neko mator sam, pa sam nostalgičan, pa jest to sigurno tako. Uvek nam se čini da je to neko vreme bilo bolje nego sadašnje, ali neke stvari jesu bile bolje. Ja gledam sad po sinhronizaciji ovih crtača. Retko koji ima baš onako
sinhronizaciju kako su imali, na primjer, Duško Dugovoško, ali pogledajte tim taj koji je bio, recimo, dobro, da. Simić, pa ne za Đuza, pa... Da. Ne, ne, imamo igrom prilika radi malo sinhronizacije, nisam u tim, nisam još imao neke veće, da kažem, zapaženije ovaj zadatke, ali ono što sa sigurnošću mogu da kažem da koji kod nas rade te, da kažem, vodeće veće uloge, da su jako, jako vešti u tome. E sad, gde nastaje problem, generalno kao u svojemu, to je što vreme je sad toliko brzo da niko ne radi na tome da se ljudi obuče za to, jer svako može da izvuče svoj maksimum, ali danas niko ne traži nekoga da ga sprema za nešto, nego dođi mi spreman i ćao. Verovatno. Tako da i tu se gubi dosta, jer onda ne može čovek jedan da postigne 1, 2, 3, 5, ne može da bude na sve strane, prosto dobar je, to se ne dovodi u pitanje, ali onda mora nešto da gubi, a to je kada nešto ide brzo, onda budi kuso, jeli? Ne znam, ja... Ovaj... A o sinhronizaciji veliki problemi su i oko prevoda, tu nema šta da se priča, to je isto, tu su veći problemi nego što je mogućnost samih glumaca. Sad kad se gledaju ti prevodi koji idu po tim raznim, jel, ono, ne znam šta već, ovdje su neki strani nazivi. Gledao sam filmove gde od početka do kraja su zamenjeni polovi glavnih junaka, ona priča, muški tekst, on ženski. Da. Znači nisi ni pogledao film. Tako čovječe. Je. Nego ja samo... se sretim, Nada i Kosta Carina, čovječ, kad to vidiš, pa to kao knjigu da čitaš. Da. Evo recimo detalj jedan. Pošto ja sam mogu da pričam šta hoću. Pa tako je, tako je. Šta sam te da kažem? Nada i Kosta Carina. Ide sad, često se ponavljaju na televiziji ovu najnoviju verziju filma Gordost i predrasuda sa Kirom Knightley i onim lepim englezom, što mu ime ne znam. Dobro. I Sutherland igra njenog oca. Mm. I svi to prevode sa Gordost i predrasude. Predrasude. Naslov originala je Gordost i predrasuda. Da. Pazite, čak sam video naslov Ponos i predrasude. Isto delo se misli. Na isto delo, da. A nije slučajno, pazite, to je prevođeno kod nas, recimo, ja ne znam kad je prevođeno knjige Jane Eyre, pretpostavljam početkom 20. veka. Ne vjerujem da su ranije, ali znači u to vreme, isto tako nego ono to da tu uradiš nešto kako treba. I nije slučajno taj preveo to sa gordost, jer gordost nije ništa, pošto je engleski siromaš. Pride je ponos, da. A istovremeno i to. Kad si, da. Ali gordost je nešto kad si ti ono, kad se uznosiš, kad si da, ti ono da, ohol, da, da, da. Kad, ne, ponos je nešto što je plemenito, što je potrebno, što je afirmativno. Gordost nije. Da. Gordost je ono što se proglašava kao jedan od smrtnih grehova, ne ponos kao ponos. Da, da, da. I nije to slučajno prevedeno sa gordost. Evo, jer u našem jeziku koji je bogatiji od engleskog, imamo materijala za to. Tako je. Istovremeno, ovo je predrasuda, kao jednina, kao pojava, a ne kao mnoštvo nečega. I niko to ne vodi računa. Tako. Kao reći će neko kako je to veze. Pa, ako si to primetio, rekli onda tako. Sve drugo. I znači tu ste počeli da crtkate uz panoramu. Malo, po sveskama i oko, tako. I na tome je ostalo, u tim danima. I onda posle kad ste upisali, rekli, posle ove srednje mašinske, da. Ste upisali mehaniku. Da, i to je, ste završili to, ili ste to batalili? Nisam, završio sam 3 godine. Tri godine? Da, onda sam se oženio, pa sam napustio fakultet da bih radio i izdržavao porodicu. Mislim. Da, nije moglo da se... Nije bilo roditelja, đavola bi ja izdržavao porodicu, ali dobro, to je bio tako. A tad kad ste se zaposlili, jeste to radili nešto iz struke, radio tako sam, reći, mašinske? Da, radio sam u nekom projektu kao... mlađi mašinski projektant, tako neko vreme, onda otišao u vojsku, posle toga sam napustio to. Uh-huh. Paralelno sa tim razvodom prvim koji sam imao, se razvod prve te žene i onda sam, nije bilo više razgova da radim tamo, pa sam otišao da ne radim ništa. U stvari, otišao sam u Dunav film, pošto sam tad sam upoznao tom periodu pokojnog Veljka Mikića, koji će mi kasnije postati ono
učitelj, kolega i prijatelj. I počeo da radim sa njim, asistirajući prvo njemu, ali pošto je on bio vezan za Duna film, ja sam tamo se stacionirao i prve dve godine sam podupirao onaj šank tamo, ne znam što bili nekad. Nisam. To je ona fina filmska kuća, bila nekad, tu su se skupljali ovi dokumentaristi. Znači, od Gilića pa preko ovog Škanate, svih tih naših značajnih, Nikša Stipčević, ne Stipčević, nego Jovićević, tako, i oni su tu oko tog šanka uglavnom u Italiji, bile su montaže do jednog hodnika i tu su se filmu montirali, tu su bili jako dobri filmovi, ono vreme kad je Martovski festival okupljao sve zemlje bivše Jugoslavije, bilo tako po 80-90 filmova na repertuaru. I ja sam tu kao klinac, se muvao nešto i mi ošto što smo se bavili time i zavitlavali ove matorce koji su tad pričali, dok smo mi pričali o devojkama i provodima kafanskim, oni su pričali o protezama i o reumi i tako. Svako smo mi došli te, ko je stigao, došao je sam u te vode. No, tako to ide. Ali bilo je jedan lep ambijent i radile su se neke prilozi za dokumentarni film animirani, radile su se recimo, kad imate prvi moj samostalan rad je bio za neku proslavu elektrodistribucije. Bila neka godišnjica, 84. ili treće, slagaću, da se više ne sjećam, nija. Pa je tu bilo neke tabele, kolone, koje nešto, pa se to slikalo gore u Finskom gradu. Pa onda, ne znam, za opet neka, imate film o nekom preduzeću, pa sad tu isto treba nešto da se animira, i tako to išlo svoj da. Put. Da sad ne gnjavimo gledalci sa tim. Pa ne, dobro, ali to je ono što sam rekao, interesuje me. Nisam ništa znao o crtanom filmu. E to, nisam znao to me filmu interesuje. Ništa. Ja sam bio samo gledalac, i to pasionirani. Ja sam mnogo filmova gledao, video sam sve što je moglo se vidjeti na televiziji i po bioskopima. Dobro, i kao student, pogotovo recimo Let iznad kukavičjeg gnezda sam gledao 3 puta u 3 dana. Da. I tako nešto. Mislim, svaki dan sam bio u bioskopu. Moj otac onako uredno mi sabere tamo koliko mi treba mesečno. Ja to pošalje. Jeste, ja to potrošim od još prve nedelje. Ali uglavnom na to, ne sad na nešto drugo. Da, da, da. A onda idemo sa ovim mojim pajtosima, pa davali smo, sećam se, krvnu plazmu Svetog Save. To se plaćalo. I dobio ti još jedan ekstra onako obrok. Oni sendviče su bili kao u američkim filmovima, da se vratite malo. To. Da, da, da. Tako to. Tako, dobijali se na razne načine. A je li je bilo, koliko je to bilo, koliko ste tad godina imali? Kad je to počelo sa filmom? 20. Sa 20 godina. I je li je to bio šok ili u društvo jednostavno, mislim, ste polako ulazili u... Pa jesno, to... ja sam tu, kažem, počeo ni od čega. Prva tezga koju sam dobio, to je pokojni profesor Nikola Majdak, izašao iz jedne od onih kancelarija i video mene na hodniku i pitao, jel znaš ti da pišeš letrasetu? Kako da ne znam, nisam i znao šta je letraset. Da. Evo ti, kaže, treba neke dve mutacije, to su dva neka telopa bila za da se poprave, ja uzem ono i uvatim Veljka posle toga, daj, kaži šta, kako ono i tako. Pa onda neka scenografija za nešto, pa nemam pojma, uglavnom, svašta sam radio tu. Tako ste izučili zanat. I onda sam se informisao o tome kako to funkcioniše, šta ide, kako se snima, šta se radi, kako ide ono, negativ, pozitiv, pa radne kopije, pa ne znam, pasovanje negativa, pa ne znam, montaže, ove sinkronizacije, tako da sam eto, kroz praksu to naučio lepo, sa vlado što treba, koliko mi je bilo potrebno. Tad je bilo jedan fini period, radilo se, privreda je onako imala zamah, postala je potreba za tim reklamama, taj Veljko je počeo da radi reklamu, ja uz njega, to su bile one čuvane stare PKB-la, iglo. Da, to je, to sam čuvao. To danas postoji na YouTube-u, neko je to stavio svojevremeno.
Da, to eto, za ne, za tad je Veljko uspostavio kontakt sa Zoranom Simjanovićem, pa su onda oni, on je radio muziku za te naše reklame, kasnije za filmove, kad smo počeli da pravimo i filmove. Upoznao da je vrlo fini svet i tog perioda mi je, najviše se sjećam i kao najlepšeg u karijeri, jer taj filmski svet je nešto što danas u stvari u ovoj online varijanti ne postoji. I uopšte i rad u ekipi je vrlo bitan, zato što u ekipi se najviše i najbolje nauči, pa da, najbrže. A i ta vrsta komunikacije je isto vrlo bitna. A drugo, ostaje onaj, ako ništa drugo, ono zezanje najobičnije. Znači, period je trenutci opuštanja i kroz rad, a i mimo rad. A drugo, te filmađe su bile zaista, su imale, kako da vam kažem, jednu finoću, jedan fini pristup, profesionalnu odgovornost prema poslu i prema kolegama. Ja sećam, evo, pisat ću vam, dobio sam reklamu, ne znam koje jedno godine bilo, ajde, ja ću sad napravim sam. Bio sam tada u Filmskoj radnoj zajednici Beograd i dali mi da neku, neka, nije bila mnogo značajna, zato i meni pripala. Ja se izvijem. Nije sve u redu. Živo je ovo, tako da nema problema. Ja sam danima preslušavao na montažnom stolu onu muziku, levo, desno, tamo. I sad treba to da se snimljeno od toga materijala, treba da uradim ton, dolazim gore u tonsku gore na Avali i dolazi Singer Jovanović, majstor čovjek, tada je već bio pred penzijom, mislim, i kaže mi, šta biste vi kolega za ovo? Nešto, da? Ja rekao, čekaj, Singer, ako mogu tako da zovem, rekao, ja, meni imam prva stvar koju radim, ako biste bili ljubazni da mi pomognete. I onda vam donesu i što niste traži. Da, da, sedno njih trojica. Vide klinca koji je vas pitao, koji neće, koji se nešto ne, sad ono... Da, da, da. I hoće. Tamaš moja reklama je rađena, bila gore na spratu, je bilo onih 8 takozvanih banšpilera, znači onih uređena kojima mogu da se razni šumovi odvojeno stave pa da se miksuje posledno. A ja sam imao 12 tih traka. Oni su meni prvo radili miks tih 8, pa onda još dodavali, oni ih mrzeli. Da, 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 da. A sinkronizacija najzbiljnije, ono sve, crveno svetlo gore. Da, da. Ali, kažem vam, to je bio jedan svet, isto jedan epizoda, to je uvek rado prepričavam. Kada je Veljko pravio neki svoj film dokumentarni, Reki jezera, nemam pojma, kako se, mislim da je to bio ono pitanje. I me dostaje na jednoj sceni gde neka kola seljačka prelaze preko jednog potoka. I tu nesu neke guske. Nije pošumljeno. Da li je greška bilo kako god, nije bitno. Nema tona. Nema tona. Za one koji nema šumom. Da, jasno, jasno. I on izađe i sede tu onaj pokojni Šarlo Petrović. Znate ga? Pa, da se ne pravim pametan. Kako da? Ne. To je bio jedan, mislim, čovjek, ima ga na svim špicama iz tog vremena i prethodnim onim. U filmu, kad bude mrtav i beo. Dobro. Ona komisija, dok peva Peđa The Boy i ovi zlati dečaci Sirene Bini, ima komisija koja diže... Ocene. On je onaj veliki, ružni. Dobro. Bio je tako gromada. Čovjek koji je, čovjek orkestar, mogu da svira klavir, da udara u bubanj istovremeno. Da, mislim, sve, da, da. I to je radio fantastično. I oni sede i piju vinjak. Naravno, svi su bili ovoj kalkosi. I kaže, rekao, majstori, može jedna pomoć mala, ode kao... Šta treba? Pa evo, kaže, aha, i odonio iza tamo, iza platna, ima na soba gde stoje cigle, kamenje, sve što je potrebno neke vode. Tamo. Pustiš onda tu sliku i samo čuješ onda pljus, kva, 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 kva. Na jedan, ovo kako kažu sad, na jedan. A to traje minut i nešto. Je li ti u redu? Jeste, šta sam dužan? Plati još jednu kuru. Ali to su te vrednosti što kažete da je nekad bilo bolje, ali nije romantiziranje, nego je stvarno bilo bolje. Zato što ljudima više stalo da pomognu. Još jedan pivo. Ajde, ajde. Znači, ovaj, sad naš već čuveni, ko to, ne, mi nismo Anđeli, kako mu ime? Srđan. Srđan. Dragi Srđan. Radi Anđele,
To je bila koja već? 90, 89, ne, tu je. Dobro, ne mogu nijedat se. To mu je valjda bio diplomski film ili prvi film, kako god. I sedi u sinhronizaciji i piše ono gore, crveno, iznad, ne ulazi, snima se. Da. Ulazi Makave, već onako zgrbljen sav, koji je došao se vidi sa njim, ne znam što ga je zvao, ovaj, oni su čak, da su oni, koji su vezu imali, nije ni bitno. I Makave je pitao što radi na šanku, odmah onda desno od ulaza, je li to onaj mali, kaže, Dragović je tako, da. Dragović. Kaže, jeste unutra u Salije. Dobro, kaže. Uđite slobodno. Kako crveno? Kaže, kad se snima. Pa znao se šta je red, bre. Makave. Da. A danas idemo preko svih, preko mrtvih, samo da se gazi, jer tvoje vreme je najvažnije, a poštovanja nigde. Da, to su pokazatelji. A sad ovo sve dok vas slušam, to je isto... Kada se sluša Ršum, na primjer, pa kad priča kako je upoznao te stare dečije pisce, mislim, pazi sad mene, Duška Radovića, kako je upoznao, kako je došao. Moja drugarica, njen otac je radio dugo u politici, radio je fudbalsku ligu i Simić. I on je dugo vodio, nema veze što je to bila druga liga, jeli, ili Beogradska liga, ne mogu sad se setim, ali ta strast, upravo ovo što ste rekli, znalo se ko šta radi, poštovanje je postojalo, želja da se prenese to znanje. A nekako danas sve je prešlo samo na materijalno. A čim se osvrćeš na materijalno, onda ti sve daje za pravo ili da gaziš nekoga, ili da ne želiš da predaješ znanje. I to je ono što je tužno. Pa skoro sam baš čuo jednu lepu misao, eto, pametnu reč. Utopija. Znači, nije baš sve skroz, jel? Kaže, u životu treba raditi stvari i da bi se uradile, a ne samo da se zaradi. Da. Jer ne može sve da se plati, ne može... E sad, ja recimo isto kod te pristojnosti imam primer mog šefa katedre sa PMF-a, sa mehanike, pokojnog Marka Leka, profesora. To je jedan predivan profesor i čovjek, zaista. To čuvena familija Leko, po njegovom stricu nazvana ulica iza Narodnog muzeja, ona mala, kratka. Njihov predak je bio nekakav, oni su, ne Jevreji, nego ovi, pomozite mi reći, cincari, čiji je predak radio u vreme Miloša Obrenovića, se bavio kožama. Mm-hmm. A tad su Jevreji i cincari jedini imali pravo neko esnavsko, vada šta li, zašto, ne znam, da oni trguju ti kožama. Mogu misliti kako je smrdeo. Pazite, ono, da. Bio nepismen, ali je zaradio velike pare i došao za Beograd i svu svoju decu je poslao u inostranstvo na studiju. Da. Iz te familije ima, u nekom trenutku je isto taj podatak, mi je bio poznat da je negde preko 40 magistara, doktora nauka, raznih inženjera, direktora, muzeje, čega već, ono. A Marko Leko je bio jedan mali, ružni, reću, gospodin niskog rasta, ne mali, nego niskog rasta, isti apsolutno ono likom kao ovaj Fred Astaire. Uh-huh. I pušio je ono neku zetu bez filtera, no najgoru, koju je držao u jednoj srebrnoj tabakeri. Kad nas je nudio cigara, pa neće niko da uzme. Vi si pušio Kento, nešto kao. I on prođe ovako hodnikom, i studenti se razmaknu, i kažu mu, dobar dan, profesore. A on skine šešira, kaže, dobar dan, kolega. Dužili smo predavanje, sad imali smo 4 table, ovako velike, su bile ovako na, pa se mogu da se spuste i podignu. Da. I on ispiše 4 table, onih jednačina, diferencijala, integrala, koje čega je, da vraćamo mehaniku, ali predmeta, da. Jedan digne ovako ruku, kaže, izvolite kolega. Kaže, profesore, svijem se, pogrešili ste tamo, nije dx, nego dy. Sad, ono tajac. Da. Ali kaže, hvala vam kolega što ste mi ispravili. Da. I spuste do tablu, obriše i napravi. I zaista, on se ne folira, on je stvarno mislio.
Hvala vam kolega. Jer znači da prati predavanje. Pa da. Ne priča uzalud. Pa da, i nema sujete. Nego ljudi, svi su ljudi. Ljudi sveća da... se Nikola Šero, neki koji muca je. Dobio je devetku iz racionalne mehanike. Valjda u pismenom je imao desetku, ali ne uspio, nešto nije, nešto se zna. Kaže kolega, stvarno mi je žao, ne mogu da vam da više od deveti. A devetka za celo mehanike, to vam bilo ko kuće, ono, mislim, to je glavni predmet, mislim, kad imate devet, kakvi je? Ja kažem, mogu da poništim ispit. Sad, ovaj, naravno, gledam se da si da kaže, a ovaj skoči, samo što ga nije izljubio. Naravno, kolega, hvala vam, najlepše, kolega. Evo, kaže, dade mu vizit kartu. Možete me zovete na kuću, kad god hoćete, kaže, konsultacije. U sledećem ispravno, kolega Šero dobije desetku. Jer je stvarno tako, mislim, on je obožavao studenta koji poništava devetku na ispitu jer hoće da ima desetku. Da. A sećam ga se, naročito po jednoj rečenici koji je izgovorio na prvom času, ono kad je bilo upoznavanje, kada je pitao nas da li neko zna definiciju metra. I sad su se javljali, taj koji već hediti deo zemljenog meridijana, neka, oni izotopi urana, nešto, nemam pojma. To je definicija nešto na tri reda ovako u knjizi. I on kaže, kolege, metar je, pa sad pročita to ovako. To ima onako nekoliko onih složenih rečenica, da se kaže. Ako neko bude na zavu na ispitu, kaže, taj će da padne. Vrate pažu naslov knjige, racionalna mehanika. Ovde se učimo da razmišljamo, a ne da pamtimo. Ako on bude trebao za nešto, piše ovde. Vaš um treba da bude otvoren za razmišljanje. I toga ga sećam odlično. Da. A toga nema. Da, to je sve nestalo. A upravo... Bar mislim, ne znam. Ne, ja iz mog nekog Googla, ja mogu da potvrdim to upravo da ljudi imaju sve manje želje i volje da prenose znanje, a samo zato što ih stiska sistem i što ih stiska sve oko njih. Prosto, ja se divim profesorima književnosti, nastavnicima srpskog, svakome ko svoje slobodno vreme odvaja da bi povećao znanje i poboljšao uopšte đačku, mogućnost đaka da napreduju, da se razvijaju kao osobe. Znači, ako se tebi čas završava, meni ćerka kada dođe i kaže kod nastavnice muzičkog, kaže, kod nje se čas ne završava sa zvonom, nego se čas završava kada ona kaže, sad iz njenog ugla to je kao ja uzimam odmor, jeli? Ali u stvari to nije to, to nije hir, nego završi misao, mislim, to je, sad ja tebi da kažem, prekini da gledaš film taj, kad ja kažem, ti želiš da ga odgledaš do kraja, mislim, ili knjigu ako hoćeš da pročitaš, znači, džaba ti da staneš u sred razgovora, u sred nečega, nije dovršeno. I tako su onda ti veliki ljudi vas gradili što se tiče da, bilo je nekog početaka. Da, znači, ono pitanje, ko je na vas presudno uticao i zašto? Da. Doduše, to pitaju neke koji su značajni, ja nisam ni po čemu značajan, ali eto, imam i ja te koji su presudno. Kažem, moji roditelji pre svega, moj otac posebno, moja sestra takođe, starija od mene, u kojoj sam ja, želeći da ličim na nju, čitao knjige koje nisu bile za moj uzrast, jel? A dobro, uvijek tako mlađi, da. Tako da, eto, ali... zaista otovsko mi postoju neke vrednostne sisteme i koji se bavio s nama, zaista, u svakom pogledu. Moj brazin starešina od 5. do 8. razreda osnovne škole, on je bio izuzetno značajan, pokojni Milojko Nedović, izuzetno jedan profesor. On je bio tih koji... Mi smo najmije radili neku gramatiku ili šta već onom po nastavnom programu. Donese NIN na čas. Da čitamo NIN. Pričamo o tome. Konkretno. Bilo je još takav nastavnik. Bilo je neki, evo pomenut ću ime, Srećko Ikodinović, prodavao je geografiju. Jedan od prvih košarkaša u Čačku, ne posleratne ekipe. 67. godina. Izvede đaka na tavlu, kaže, ajde, putujemo od Liverpoola, ne znam, do... Da je rečeno. I ovaj krene kroz Sredozemlje, suveć kaže, gde ćeš? Kaže, pa
Te ćeš, ti gledaš vest. Zatvoren Suec. Jeste? Da. Jer ti si morao, ne možda ti sad ješ Suecim kanalom kada je on blokiran ili rat na Sinajskom poluostrvu. Da, da, da. Da. Mora naako okolo, pa oko Afrike, mislim. Znači, to je, ali, znate, kad pitam ogonuka, kako bi u školi super, dobio peticu, čekaj iz matematike, šta stavljali zadatke? A moraš da ga pitaš. Alto. Sitna tremca da bi... Ne, nema šanse, pa neće ni tako zadatke. I to se sve završa. To je tačka. Da, jeste. Nažalost, toliko su... Ko da je u dušiću u onom autobiografiji, kako kaže. Da li je mesec udaljen od zemlje i koliko? Jeste. Šta jeste? Udaljenje. Koliko? Mnogo. I to je... tačka. To je to. jesu li... Pretpostavljam da su onda počeli da dolaze i neki veći projekti ili... Na filmu? Da. Jeste, vremenom se to skrpilo. A prekretnica je bila 86. Došao je neki Nemac koji htio da napravi dugometražni film, iz Minhena je bio. Inače, bavio se nekim inženjeringom, ne znam pojma, koji su bile njegove pobude. Htio da napravi neki film kombinovano igrano crtani sa nekim patuljcima. Neka priča, nemam pojma. Išao je ovde pa su ga uputili na Dunav, pošto se Dunav time bavio tada, u njegovom nadleštvu je bilo ta animacija. Ali dotad se radilo to na nivou, eto, tek su te reklame krenule, a sve ostalo su bili ti autorski filmi koji se vrtaju po festivalima, to su bili neki minutni, ili radio tada onaj Zoran Jovanović, on je redovno bio prisutan na karikaturista iz Komunista, još neki tu karikaturisti i neki koji su se bavili time uz svoj redovan posao, Gani Milanović, recimo novinar i tako. Nije ništa nikako ozbiljna tu produkcija bila, pogotovo ne profesionalna, negovana. I Veljko je to prihvatio. Bilo je vrlo rizično, u stvari, jer je rok bio prilično kratak, ono što najosnovnija stvar, mi nismo imali ekipu. Treba tek stvoriti ekipu, znači ljudstvo koje će to da odradi. Dobro, tad je bio klasičan postupak. Postojala je, znači, tehnologija već i u Zastavi i u CFLU da se to snimi, uradi kako treba, ali, znači, ta izvedba je bila po znaku pitanja. I onda je napravila neka letnja škola, tamo imali smo neku mesecu pripremu. Mene je to zapalo da budem Veljkov asistent, znači kao njega i od Stavice Živkova. Njih dvojica su bili glavni animatori, a ja sam bio animator, asistent njihov. I pokojni Vlada Stanić. Tako da smo to uradili za neke 4 meseca, baš onako vrlo, vrlo, vrlo teškog, napornog rada. Bilo je negde oko 30 i nešto, čini mi se, ili možda i više ljudi u ekipi kompletno. Tu su onda postale te faze, znači animacija, pa onda faziranje, to je ono popunjavanje naših osnovnih crteža sa fazama. Ne, scenografiju smo dobijali, ali je problem bio u toj živoj slici, takozvanoj, koja je morala da se skida sa rotoskopa, znači da se na trik stolu, koji se ono kvadrat po kvadrat vuče traku, da se skine slika, živa slika, pa da se unutar toga ubace tipa tuci, kako jašu kokoške ili šta već rade, nije bitno. Vrlo ozbiljna stvar. U današnje vreme, bilo bi danas to ozbiljno, sa svim ovim mogućim računarima i trikovima, to nije tako jednostavno napraviti, a u to vreme pogotovo. I sve to posle iskopirati na celuloidne folije, obojiti, snimiti, to je bilo vrlo sporo, no, i da se frame po frame se slika. A pogotovo takva animacija koja se skida sa rotoskopom, uvijek ide jedan, na takozvani A1, odnosno ne može po 2 kvadrata kao neke druge, drugi crtači, da je, jer oko ne vidi tu razliku. Ali ovo mora zbog žive slike da ide na svaki kvadrat. A koliko je frame-ova to bilo? 24 u sekundi. 24 u sekundi. Da, to kažem. Uglavnom, mi smo to napravili. Radili smo od jutra do sutra, zaista. A stizali smo i u kafanu dodam. Ali smo i noćevali. Da. Bio krva posao. Čak nije bilo ni plaćao nešto pretjerano. Tako, eto. Zaradilo se nešto. Mislim, ti godina su stvari zarađivalo pristojnije nego danas, ali
opet sve skupa kad to, kako god, nije ni važno. Ali to je bilo fantastično iskustvo, zaista. I sad, pošto je Dunaj bio producent, oni su sve te pare koje su zaradili kao producenti, umjesto da ulože u crtani film, od toga su kupili 16-milimetarsku kameru. I mi smo krajnje naljućeni otišli dalje u Filmsku radnu zajednicu u Beogradu i tamo osnovali svoj studiju. Stvarno. Bilo tako. Nije bilo sluha za to. Kao šta sad ono crtati to? Nije to to. Ja. Da li je Nemac bio zadovoljan? Nemac je bio zadovoljan. Nas trojicu glavnih nagradio je trodnevnim borakom u Minhenu. To je festival neki bio. Da, na toj projekciji. Lepo smo se proveli, hranili, pili, pušili kubanske cigare. Ne, mislim kubanske, neke. Da. Kupili u povratku pastu za zube i tako neke stvari. Kakvih nije ovdje bilo u to vreme. Da. A jel bi mogli malo da objasnite taj proces stvaranja animacije? Da li, sad ja govorim, ja ne znam isto, znači, kako funkcioniše, sad, evo, rekli ste nam delimično, znači, ovaj slučaj je bio gdje ste na živu sliku dodavali animaciju, je li tako? Da. Ali, ako bi sad to, eto, vi ste radili ono za sladoled, od one životinje što sviraju, je li tako? Da. Kako to funkcioniše? Kako bi proces izgledao? Kako to ide? Pa prvo mora da osmislite, treba da osmislite likove. To je scenarijo, klasičan scenarijo, svi izmišljaju, tako? Da. Znači, napravi se taj scenarijo, prema njemu se napravi likovi, vidi se, treba, recimo, ako je reklama u pitanju, možda je potrebno muziku napraviti prethodno, da bi se po muzici napravila animacija. I onda se taj glavni animator postavi, znači, takozvane ekstreme, to su, znači, osnovni crteži. Evo sad, najprostije ovaj telefon će odavde da dođe tu, jel? Da. To je njegov. Biće tu. I za to će se desiti za vreme neko koje on uredi da je potrebno. Taj njegov asistent će napraviti ovde jedan crtež koji je između, ili da. Dva, već zavisi šta se dešava sa tim likom, da li je nešto složenije ili slično. Jer, recimo, jednu ruku koja ide dozdo do gore, možete podići ovako, a možete podići i ovako, jel? Da. Podići ovako. To je asistent, treba sada tu napraviti neko. I da odredi fazeru, onom koji dolazi, koji treba da popuni sad to sve, kako će to da uradi. Da li će da više crteža stavi na kraj, ili na početak, ili će biti ravnomeran pokret, ili kako god. Znači, to je u stvari ta slivenost se dobija sa gušćom. Ako je gušće, tako je. Da. I u okviru zadatog tog tajminga, tako znamo. Kad to bude gotovo, a obično se postaje tako, kažem, da bude ih 12 za jednu sekundu, onda kopisti u to vreme na celuloidnu foliju su kopirali to tušem, a koloristi sa naliča te folije popunjavali te bojom to što treba, kako treba. Ja. I onda to ide na snimanje. Snima se na trik stolu, frame po frame, da li tu sad imaju neke vožnje u okviru te animacije, šta već. Scenografija neka se napravi za to prethodno. I kad to prođe, onda se pravi od toga, znači, prvo radna kopija koja se montira, ako treba da se montira, a kad se izmontira radna kopija, onda se upasuje negativ, odnosno iseče se negativ, izbaci se to što je višak iz njega i napravi se tonska kopija sa zvukom i sve ostalo. To je bio filmski proces. To je proces. Standardni, ja. Osim ako ne treba, ne znam sad, mada ne mogu sjetiti sad šta bi moglo bude. Da, bilo je nekih situacija kada treba nekakve efekte raditi, pa se to radilo na super kontrastu, sa više prolaza trake, pa nakladnim, kako god. Uglavnom, to je jedan spor proces koji, i koji još je vrlo interesantno, ono zašto je taj postupak bio i složen, a i s druge strane i imao kvalitet svoj u odnosu na današnju tehnologiju, što nije postojalo undo.
Aha. Ovaj, nego ako ste se zeznuli negde, onda se to vidi tek kad slika izađe. A to i košta prilično. Ovaj, i onda je mnogo više vođeno računa da kako će da se to uradi priprema za snimanje, tako nego je. Što to danas se radi. To je kao kada se uporedi digitalni aparat i onaj video sa 24 yes, i snimka. Jer onda... to je i vreme i sve ostalo. Sad, do duše, prokleto je što u tom ljudskoj ponašanju, što bez obzira što sad tehnologija je brža i jednostavnija, uslovno rečeno jednostavnije, ove, ništa niste dobili na slobodnom vremenu. Da. Opet su rokovi stalno tesni, opet je sve za juče. Sve. Da, to šta, je... Šta više, nema onog zadovoljstva na kraju kraja. Da. Jer ovaj film nudi određenu magiju. Crtani film je uvek magija. To je uvek fantastika. Da. Ako u crtanom filmu, to je bitno, recimo, kod postavke scenarija za neki film, ne za reklame ili odnosno. Mora biti nečeg što je fantastično. Ako je to, pravilo je da se animacija ne radi tamo gde se može nekim drugim postupkom reći to što ste hteli. Dokumentarnim ili igranim i tako dalje. Onda ti ne treba animacija. Da. Sad animacijom zovu sve što je iz kompjutera izašlo, mislim. Sad se sve snima i na onoj zelenom platnu i tako, da. Ali generalno, znači, ako ti nemaš taj neki element fantastike, onda to, ni crtani film nije ni potreban. Da. Najbolji primjer, kako sam ja shvatio šta je crtani film, recimo, možda to nije najbolji primjer, ali meni je bio, dobro. I tako sam i druge učio kad je došao red da ja budem nekome iznad glave po tom pitanju. Bio je svremena serija Profesor Baltazar. Sećam se. Jeste. Da. Negde se i sad videti odjeci. Ja ni za jednu epizodu ne bi dao sve ove Sunđer Bobove i sve ostalo, ali to je moje mišljenje, nije bitno. Ima jedna, recimo, ta epizoda kada dva brata prave rupice za dugmići. Pazite, sad počinu rupice dobro, za dugmići. Kako se pravi? Znači ovako, naruči fabrika neka koja prave, odnosno, oni prave rupe, ne rupice, nego rupe prave. I sad fabrika dugmadi naruči seriju rupica za dugmad i oni tamo iza nekog, ne znam, u nekoj sobi, oni čuje se samo tak, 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 i onda izlaze ta dugmad. Pa ne znam, ovima treba Eskim naruči rupu za led. Sad stoji Eskim na ledu sa onim udicom, dolazi avion i baca paket, on vadi iz njega jedan crni krug, stavlja ga na led i baci kroz njega udicu. Da. To je crtani film. Da. Rešenja, tako je, koja čine neverovatnim, jeste. Taj detalj sam ja iskoristio u svom filmu kasnije koji ću napraviti, doćemo i do toga, pretpostavljam, 100 godinog veka, koji je bio posvećen 100-godišnjici filmske industrije i umetnosti. Upravo sam to iskoristio kao jedan od kadrova. Ali njemu ćemo pričati kasnije. Da. Da li ste se susretali sa radom kolega iz inostranstva? Znači, ovde je Nemac koji je došao, on je tražio film. Pretpostavljam, došao je ovde, jer verovatno sad produkcijono mu je odgovaralo, jeli, ili šta već. Ali da li ste imali, znam da je saradnja na onim, jel tako, ovi medvedići koji su bili zagrebački, oni su sa Francuzima bili, ako sam skratio. Sa Kanađanima. Kanađanima, to je došlo kasnije. Ali pre toga, ako sam preskočio nešto slobodno... Pa nema šta, kažem, mi smo radili u toj filmskoj radnoj zajednici Beograd. Nju ste osnovali inače posle... Ne, nismo osnovali, nju je osnovao Vidoje Novaković, kao filmska radnoj zajednica ona je imala, ne znam, više tih osnivača, ali de facto to je bila njegova firma, taj Vidoje Novaković. On je pravio uglavnom dokumentarce i kod njega smo se udomili, otvorili nam jednu baletsku salu u opštini Zvezdara, onda kod Vuka, ja? To je valjda Zvezdara, ili tako je? Da, jeste, da, gore. Gore na trećem spratu, pa smo nešto malo tehnike tu skrpili i krenuli da radimo to što smo radili. Međutim, u tom momentu se sad pojavljuje već signal iz Zagreba. Do tad nismo imali neke kontakte sa tim iz inostranstva. Dobro, taj Zagreb nije bio inostranstvo. Dobro, nisam, da. Njih smo sretali na festivalima koji su se održavali u Zagrebu. To je Zagreb bio jedan od četiri svjetska festivala. Bilo je tad Otava, Zagreb, Hirošima je došla kasnije. U Bugarskoj je bio jedan,
ako sad setim, nije, vremena je prošlo. Uglavnom, to je bio bijenalni festival na Neparu godinu. Posle je postao ono, da se, svaki godin da se, da se održavaju. E, u to vreme smo mi se poznavali sa njima, znali smo za Borivoja Dovnikovića, Dragića, sarađivali smo, jel? I naši, recimo, Petričić kao, on je bio karikaturista uvek, ali je bio i autor animiranih filmova ovde kod nas, radio za Dunav film, lepe filmove, radio i za njih i tako. Profesor Majdak, pokojni isto, ovaj, bio tu spona. Uglavnom, oni su nam ponudili da radimo drugu ruku te serije Malika Trećeg medveda, to je bio kanadski ovaj, World Studio, gde su Zagrebčani radili likove, valjda, i ne znam šta još, a oni su stali kao producenti i Zagreb je glavnu nosio glavnu produkciju, a mi smo radili kao od njihova ispomoć, da kažem. Da. I po manjoj ceni. To su bilo onako isto jedno veliko iskustvo da smo videli kako se pravi ta crtana serija, pošto ona ima svoje zakonitosti, ovaj, nije to uopšte jednostavno. Jedan dug posao onako zahteva opet veliku ekipu i sve ostalo. Da, neverovatno je kako, kako se olako uzima rezultat, jer kada čovek posmatra, sad govorimo o ljudima koji su van struke ili koji uzimaju to, zašto kažem zdravo za gotovo, kad neko uzme, kaže, a ma ovo je crtani film. I onda ga odmah klasifikuje kao tako da je manje važno, manje bitno i to je lako. To lako se dođe do toga, a upravo ljudi nisu svesni koliki je rad. E, malo sam pogledao, bio baš za, na IMDb-u je izašlo za Medvedića ili nešto, i onda sam pogledao tamo animatore, ono 198 izlistanih, znači sad ko šta radi, jeli, koji za koga i to sve, to pokazuje, mislim, neću da poredim sa filmom, ali hoću da kažem koliko je ovde rad kao takav drugačiji i ono što mi ne znamo kao laici koji se ne bavimo tim. To je posao koji svaki drugi, ovaj, i drugo, znate kako, čini se da je lagan, i jeste lagan ako se uporedi sa rudarskim ili ne znam, nekim poljoprivrednim aktivnostima, ovaj, ali s druge strane, opet treba i provesti to vreme koje se provodi. Znate, kao oni recimo monasi u srednjem veku, što kažu, ovaj, ruka drži pero, a radi celo telo. Tako i jeste. Nije to jednostavno da od ujutra do mraka. Crtaš naš ga. Radni dan je bio sigurno, minimum 10 sati kad smo radili na to. Minimum. I to je subota i nedelja. Nema ono... Da, imaš rok. Malo, pa da, imaš rok. To mora se stigne. Da, ovaj, drugo, treba tu i koncentracije i napora. Nije lako ni sedeti na kraju krajeva. Ovaj, tako da. Debre, ne možeš da držiš pažnju ono od pola sata na nečemu, jeli, uvek ti nešto ometate. Mislim, ne bi ja sad ništa mistifikuo, ali da. Generalno da ta vrsta priče uvek je imala tu neku, bila skrajnuta i sad ti imala taj neki odnos, odnosno imali su odnos prema njoj, kao da je to nešto za decu, da je to kao, da. Mada, da je sreće, da je tako sad, recimo, sa ovim konkursima kod Filmskog centra, jer ovaj, sad je to postalo, ono, strategija, postalo industrija, jel? Što naši ove filmadžije hoće da prave dugometražne crtane filmove koji su isplativi, odnosno koji su komercijalni. Pa sad to je opet druga vrsta priča, ako dođemo na to pričat ćemo, ali hoću da kažem, ovaj, nekad u tom Dunav filmu, na primjer, dok su postale te komisije, takozvane, koje su propuštale kroz sito, mislim, te komisije postoji sad, iako ono vreme ogovaraju kao neko koje je vršilo pritisak i šta već. Da. Iako je samo jedan film zabranjen u tom filmu tog Crnog talasa. Šta je ovo? Aha, crtani film, dobro. Za decu? Može. Još ako je za decu? Može. Znači, nema ništa protiv tita, može. I ti sedneš i radiš. Da. A pare su bile kudi kamo već. Uopšte, u dokumentarnom filmu. Puriša Đođević je navodno za scenariju za film Jutro, tu vam je bliža bliži teren, dobio 3 miliona dinara ono vreme. 1,5 miliona dinara je koštao Fiat 1300. Pa sad, da. Ko dobije sada scenariju dokumentarnog filma, koliko se para dobije. Imao sam kolege koji su tad radili to sa Zoranom Ivanovićem,
par meseci ono pred festival. Od tih par meseci oni žive cijele godine. Da, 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 da. Pa da. To da ono na saradničkim poslovima, ništa to spektakl, ništa režija, ništa ne, nego ono. A dobro, ova saradnja što je bila sa Zagrebom, odnosno to je tad bila ista zemlja, je li, i to sve, ali u suštini, znači Francuzi su samo naručivali posao. Kanađani. Kanađani, a ja sad zbog imena, ono što sam pročitao nekih... Ne, bilo je kasnije, kasnije smo i sa Francuzima radili, sa Italijanima takođe, sa Česima takođe. Ali da li ste imali priliku da poredite pristup ili rad ili nešto što je moglo da proširi vidike sa strancima? Jesmo, kako da ne. Ili to mi... Zagreb film konkretno, ako mislite na Zagreb film ili ne, mislite na... Pričajte mi sa sve. Pa Kanađani su bili zahtevni. Bili su onako krajnje... Mi smo navikli bili na jedan prilično slobodan odnos i tretman. Nikad nismo ništa, nigde kasnili. Ali? Radili slobodno. Da. Oni su imali onaj više birokratski sistem, ne znam, to mora tad i tad, ne znam, mora, a su svi sve stizalo na vreme, ali tako, nismo se tu baš nalazili. Ni sa Zagrebčanima takođe. I oni su bili, imali, jer na kraju kraja oni su imali filmsku kuću koja se bavila isključivo time. Zagreb film se bavio isključivo time. On imao na plati, držao ljude koji su radili te, da kažem, poslove kopiranja, kolorisanja, šta je. Da li to bio baš stalni rad, ne znam, zaista. Ali to je bilo organizovano. Kod nas je to bilo više, ono, ad hoc i... Na ugovori i na... Ma jo, kakvi ugovori? Da je sreće. Da je sreće. Mislim, postojali su. Postojali. Da. Ali, mislim, imali onaj samoupravni dogovor, takozvani o plaćanju ovih... Doprinosa, pa to je bio dogovor, nije morao da se poštuje. Bio je dogovor. Dogovor. A ovo što ste pomenuli, Italijane. I Italijanima smo, to je došlo kasnije. Jer... Ne zamerite ako budem preskakao, zato što iskreno, znači ja sam pogledao ove vaše animacije i to, ali ako ne budem išao po nekom redosledu, znači slobodno šta vam... Ma jok, ja ću, lako ćemo zato, kažem, zadržali smo se neko vreme tu u Finjskoj radnoj zajednici, ali nismo se ni tu baš složili u svemu. I onda je Veljko došao ideju da napravi 90. Svoj privatni studio. Tako da sam ja otišao sa njim u tu priču. Neki su ostali, neki su isto sa nama došli. I napravili smo na Novom Beogradu tamo taj prvi Bikić studio. Prvi privatni studio za animaciju. To je bilo baš u pravom trenutku jer je počeo raditi. I svi oni, ceo glavni posao od koga je trebalo se izdržavati, to je bio ta reklama, jel, koja je bila komercijalna stvar, su pali u vodu. Tu i tamo nešto malo je ostalo, ali smo ostali bez posla. Osula se ekipa i tako, i sad je bilo pitanje, hoćemo li da pređemo kao i drugi, da počnemo da valjamo šećer i nešto slično. Devize, ili da radimo svoj posao. I on je došao na ideju da pravimo autorske filmove. Ja sam rekao da je lud čovjek. Ja sam uvek bio racionalniji u toj priči. Jako po prirodi nisam baš preterano, ali on je baš bio onaj čovjek. Sanjar. Da. A bio onako robustan i preduzimljiv i tako. I pravi lider. Mislim, on je čovjek koji mogu da kaže gomilu gluposti da ga svi slušaju i slede. Ja kad kažem što pametno, me ne sluša niko, ali smo se dobro slagali, jer u stvari smo dopunjavali na tome. Kad ima, recimo, neki kadar u kome ima jedne vožnje i tako da treba matematika da se to izvrši, on samo ne ovako gurne. Vidi, ti ćeš to bolje. Da. A s druge strane, ja kad bi ono zapao po mom pravilu, malodušnost i tako nešto, on je tu bio baš šta može, kako idemo, kao i ono glavom kroz zid, nikakav problem. U ratu bi on bio komandant, to je sigurno. Da. Koji otac što mu je bio. I uglavnom on je kaže, idemo, pravimo autorski film. Kako je pravi autorski film? To što, mislim, ispalo da je dobro bilo. Dobra odluka. Napravili smo prvi u produkciji Savala filmom, pa su onda... došli još neki, pa vidim i dođe. Šta je bilo prvo? Na prvi film je bio, ubiti me sad ako se ja sećam, pošto mi smo napravili negde skoro 40 animiranih filmova, a trebalo bi se setim koji su bili prvi. Ja sam radio špicu baš za Viki studiju, ja film u kombinaciji,
Simjanović je tu ušao odmah isto u priču sa muzikom koju nikad nije naplatio od nas. Jer on je to radio isto, i to je recimo, on je bio profesionalac par excellence po tom pitanju. Imao sam priliku da radim se njim. Ako pustiš pesmu na radio, da nisi mu platio, ma kakvi to, imate ganje onda do kraja sveta, ali za naše filmove. Ništa nije draži. 13 filmova za 2 dana, ono, napravi muziku i ništa. To je za dušu. Yes. Volao je to. Da, dobro, ja sam imao čas da ga upoznam, to je bilo, u Buhi smo radili smo predstavu Hobita, Kokan je režirao i on je radio muziku i to je bilo... No, neviđen primenjaš onaj, a mislim i poznavalac, umeo to brašno, ono, znao je šta, gde treba, to nije bilo sporno. Ono. Da. I imao ideja, bio imao filmsku kulturu, on je osjećao film, to zna. A pogotovo i taj crtani, što nije lako. Ne znači da će finski kompozitor napraviti za crtani film baš dobro stvar. On je to radio sve. Uglavnom, mi smo tad imali, na prvom tom smo imali par filmova sa Zavalom, posle smo počeli samostalno da radimo. Jedne godine smo imali 11 filmova. To je bila 94. peta, ne znam, ono kad smo praktično spasili taj beogradski festival kratkog metra, nije bilo ništa. Da, niko nije dolazio. I uzeli smo sve nagrade. Čak i nagradu za kameru i za montažu, što nikad nije moglo da se dodeli animiranom filmu, mislim. Ali smo i to uzeli. Doduše, imali smo čovjeka u žiriju, ajde. Dobro, ne, treba. Koji je bio naš, Stevica Živko, koji je zaista isterao to sve. Pa to je jako važno. To je, pazite, svaki žiri je kujna, da se razumemo. Naravno, ne možete vi bezočno da forsirate nešto što je loše. Ali dobro je da imate nekog svog da ukaže na nešto kvalitet. Što drugi ne vide. Da. Dobro, I recimo u tim žirijima imate, evo recimo, sećam se, da li je Škanata bio u nekom od tih žirija kad je rekao, ljudi, pa ja ne znam ništa ovoga, daj bre, vidi to, znaš, mislim, šta ja znam o crtanom filmu. A imate oni koji baš misle da znaju sve. Nije to uvek isto. Tako da, dobro, nije loše imati nekog svog. A jel možete da definišite razliku za ljude koji ne znaju između umetničkog i komercijalnog filma? Kako da ne, pa recimo taj reklamni spot i komercijalna animacija. Tu, dobro. Tu imate zadatak, to je primjenjena stvar krajnje, znači imate zadatak da napravite nešto što će da reklamira neki proizvod i to treba da bude po pravilu maksimalno dobro napravljeno u trendu koji je tad aktuelan. Sad, da li je to, ne znam, ovo ono, brzo, efektno, autorski film je nešto vaše lično, to ne mora da bude ni atraktivno, ne mora da bude ni za široku publiku, može biti neki hermetični proizvod, neka vaša fantazija, neka, ne mora nešto da to se dešava, ne znam šta, može bude prilično statično i tako, se bazira na muzici, na koloritu, na nekoj impresiji, na nekom tekstu, šta god. To je prava autorska stvar. Kao i u ovoj drugoj produkciji. Da. Dugometražniji, da kažem. Da, negovalo se. Imam utisak da... O tome se radi što... Pazite, ta priča o vašom filmskom centru, ajde, dotiču opet toga, jer ja sam sedao i po tim komisijama i stalno se svađao. Nisam baš tamo omiljen, jer sam govorio... Mi dajemo pare za ovo, mi dajemo, reko, prvo koji vi? Vi ne dajete nikakve pare. Vi dobijete od ministarstva nešto što je ministarstvo dobilo od vlade, a vlada je to uzela na ime poreza od mene. Prvo tome, ja kad tražim pare za film, ne tražim svoje na kraju krajeva, jer je tu ideja u mog kolača. A vi ste samo servis. I drugo, komercijala, to, ministarstvo ne daje pare za, to je filmska umetnost. Imate vi komercijalnu produkciju na drugoj strani, no vam ga, ne znam, I možete praviti scenarija za igrani film i šta ja znam, da budu takvi. Ok, pa se taj uzme malo odatle para, malo odavde, ali s druge strane, šta se sad radi? Filmski zakon, odnosno zakon o filmu je promenjen. Sad, producenti su postali autori, što nikad nije bilo, kaže tako u Americi. Pa jeste tako u Americi, ali to u Americi čovjek izvadi svoje pare pa napravi film, pa onda može s njim da radi što hoće, on je vlasnik. A ti ovde uzmeš od države pare pa napraviš film, pa si ti producent koji ima autorska prava. To nije isto. Da. Ali, tako je kako je, kao i sve drugo. Jel? Da. Međutim, kad se radi o pogotovo animiranom filmu, on ne može da se u Srbiji napravi komercijalni animirani film. Bilo je, svaki 2-3 godine naiđe neko sa strane. Ili neki naši, ili neki strani. I kažu, treba nam crtani film,
Mada smo mi sad u rangu ono što je nekad bila Koreja ili šta već je bio. Samo mi nemamo ljudstvo korejsko koje su oni imali. Da. Ovaj, kaže da to da izgleda kao, ne znam, Ratovi zvezda, a da košta ono, 1000 puta manje. Pa ne može. Da, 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 da. Onda ja se obično tako, pošto me zovu na te neke sad, pa zvajše me ne zovu i sva sreća. Ja sam ispao iz priče, tako da ima se dovi koji će se bave time. Ovaj, ali dok su me zvali, eto konkretno Simke, ono, javim se, vidi, došli mi neki Turci, kao, znaš, hajde dođi da vidimo o čemu se radi. Kao, dobro, hajde, ja dođem. Ta priča je da košta toliko, a da bude kao, jel? Ovaj, hajde, ja se raziđem po varoši da pitam. Jel? To vreme sam još bio aktivniji, tako. Kažu ljudi koji se bave time, ne može u Srbiji da se napravi to. Prvo, nemaš logističku bazu. Hajde, da vi šta rekli ste sami za tu špicu? Hajde, uzmite Kralja Lavova. A pogledajte koliko ima inženjera za softver samo na toj špici. Da, da. Ja sam broj, ima 42. Animatora kukusih pasa. Da. Ali on ima Ameriku kao tržište. A da. Ili da. Sve ostale koje će rado da pohrle tamo. Ceo svet kao koga tržište. Koga ja da dovedem ovde da. Za tih hiljaditi deo tog budžeta, jel, mislim. Da. Drugo, i oni koji rade ovde, ovaj, oni neće ostaviti svoj posao radi nečeg što je neizvestno, što treba rade godinu, ne godinu. Crtani film je skup zato što se radi dugo. Da. Igrani film možete snimiti za 3 nedelje. Ako nije jasne, baš ne znam nešto ekstra, jel? Jasne. Ovaj, i onda sedete i montirate. Raspustite ekipu, molim lepo. A ovde treba 2 godine da što ljudi ne plati da bi imali proizvod. Znači, to ne, treba uložiti. To može da uradi samo onaj ko ima akumulaciju, koji je već stekao prihod, kao Disney, recimo, kao Pixar, kao... Da, oni isto, ali ovaj, veliki neki studio. Znači, ko ima para da uloži u nešto novo ovaj, i da čeka dok mu se one ne ovaplote. Da. A ovo hoću da kažem. Osnovna stvar je u tome što mi ne treba da negujemo ovde komercijalni film, ako se radi o autorskom filmu, nego umetnički. To je, ne mora svaka para da se vrati. Da, da, da. I ne vraća se. Vratit će se ako to bude ne znam kako dobro. A da bi bilo dobro, mora da i košta, jer baš ne može džabe da se napravi. Taj animator mora da jede, mora da angažuje ekipu. Ne može, ja sam recimo sad ovaj film koji sam pravio ovaj, pre 2 godine, uradio potpuno sam. A trebalo bi da se mogu da unajmim crtača, jer ja nisam crtač, da unajmim fazera, jer mi muka više da gledam u onaj neon, da ja sad bodem neke faze, ja sam, hoću da režiram film, ja ću da podelim taj kod, ali treba i da živimo neče, i ti ljudi treba da žive neče. Kako će ja od one crkavice koje oni meni daju? I uvek je smanje. Da, da, da. Uvek da. Je to deo od onoga što sam ja tražio, a tražio sam nešto što je minimalno. Da, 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 samo se gleda da se... I zašto bi to trebalo da bude komercijalno? Treba bude umetnost. Jer umetnost se definiše tako. To sam negde davno pročitao. Imam se jednu sjajnu knjigu, zvala se Vreme katedrala. Neko je to, mislim, da li to sad baš, ono, da bi se složili mnogi s tom definicijom. Umetnost je, kaže, ono što nikom nije potrebno. Ali sad, ne u smislu kao, nego ono što, radi se u srednjem veku, vreme katedrala, znači doba katedrala. Ko je naručivao umetnost, crkva. Sve što su umetnici radili bilo je za potrebe crkve. Sve su to bile neke religijske teme, sve to, znači slikari, kamenoresi, svi su oni u slavu Hristovu i crkve radili to što su radili. A onda je recimo Đoto počeo da svoj lik stavlja na neke freske. Nikomu to tražio nije. Da. Ili je onaj Van Eyck napravio portret svoje žene. Mislim da je on bio pitan. Koji isto, nikom mu to niko ne naručuje, niti to mogao nekom da prodaje, to bilo, kome je to trebalo? Njemu. Njemu se dopalo na prvi portret svoje žene. To je bila umetnost. Tako je počela renesansa, u stvari, došla ono u svoju pravu fazu. Tako da. Sam ba tamo pročet, nisam ja stručen za to. A dobro, dobro. Ali definitivno to zaista je nešto što je za dušu. To je nešto što čovjek inače u svom životu da, kada potroši neke pare, pa ne donosi ti sve neku protivrednost, mislim. Da. Nekad napraviš i više hrane nego što ti treba, jel, aj dođu ti gosti, pa hoće se, potrošiš na nešto, daš neki prilog nekom, jel, misli, ne može sve da se vrati. Da, da, a u stvari, da mora. Vraća se. Jer kroz tu umetnost se vraća. Da.
što gledaju ljudi nešto što je umetnički, što gledaju, što se vaspitavaju tako. I što se budi kod njih, što gaji, što moraš da ljude usmeriš na to da i oni misle da mogu, da žele i onda da rastu sa tim. Tako je, tako je. To bi bilo zdravorazumski. Ne znam, ali sa zvezdama Granda, koje su sigurno komercijalne, neće se raditi ništa. A ovaj, i onda, znači, krenuli ste sa umetničkim filmovima. Jeste. I 90. godine, znači da, najcrnije. Jeste išli na napolje, po festivalima, da li su, ne, bili smo, ne, ja mislim, sam, sankcije su bile, ali... Ja sam dobio 92. treće, valjda, kad sam napravio ovaj film koji je u Krakovu bio prikazan. I bio sam pozvan kao učesnik festivala, ali nisam otišao, bilo neradno. Gledaš šta se dešava oko tebe, nije, žena nije htjela me pustiti. 94. isto, ušao mi je film u Zagreb. Minut do 12 se zvao. I po Ranku Radovanoviću, znači naša dva filma su bila kao dva srpska filma u Zagrebu. Naravno, nisu nas zvali uopšte. Ali su imali iz žirija, odnosno iz, pošto je to međunarodni festival, rekli, to što vi imate među sobom, to nas ne interesuje. Oni su, kaže, na spisku i... Legitimno, naravno, da. I pozvali su nas. Međutim, sad radi idem u Hrvatsku, još uvijek je rat, pazite. Da. Ja zovem ministarstvo naše i pitam, kakav je stav? Tako znam, mogu da ne spadem ja sad neki antidržavni element. Da. Mada dobro, mislim, ja se toga plašio, ali rekao, čekaj da vidim, jer računam ako, mogu li ja rekao preko ministarstva da zvanično, da poće neko iz ministarstva sa mnom, jer onda je to vrsta zvanične posete. Da, diplomatski. I drugčije se gleda na to. I sećam se da kako sam jednom u Rusiji, kad smo bili na nekom festivalu u Moskvi, pokojni Vasa Tapušković i ja smo ušli zajedno da se prijavimo na onoj Portinicu i onaj video ministar, odnosno zamjenik ministra za kulturu, ja s njim, mora da isti neki. Dobio sam da. Bolji smeštaj odmah i tretman. Tako da rekao, da pođe neko sad, kao ja, mi nemamo neki stav po tom pitanju, kao trebalo bi da se ide, ali eto, mi, znaš, a dobijem iz, evo to ću sad javno da kažem, to mi Majdak baš doneo, da li je bio Vjesnik ili neki drugi časopis njihov, i ovako preko na dve strane piše zagrebački dečki spremaju vruć doček srpskim animatorima. Na dve strane ovako. I pritom, naš kolega Joško Marušić, koga znamo sa prethodnih festivala, on je Šibenčanin, jedan u Zagrebu radio, on je bio tada direktor Zagreb filma, kaže, sad piše, ne znam, piše, kako se njemu osobno gadi zvati Srbe na festival, ali to mora da uradi zbog međunarodne propozicije. Ja naravno ne odem. Film je imao prikazivanje, dobio je aplauz, što su mi posle rekli, bio preveden u katalogu, što se zvao Minut do 12, bio preveden sa Minuta do 12. Eto, tako sam imao sam čak i film u inostranstvu, u tom trenutku. Moj film je u stvari probio kulturnu blokadu između Srbije i Hrvatske, ne ovo pozorište od ovog KPGT. Aha, oni su posle toga išli tamo u goste. Da se zna. Nije zgorek. Sad mi pobegla misao, šta se onda dalje događalo? Kako je dalje teko... Pa lepo, vratilo se malo u normalu situacija. Jugopetrol je u nekom trenutku slavio neku svoju godišnicu, pa su neki ljudi koje smo poznavali doneli posao od njih, posao decenije, što se kaže, film o Jugopetrolu, one gomilonih spotova sa onim malim žutim psetom, ako se sećate, bio neki Petroni, mali žuti pas, Jazavičar. Sećam se lika, zato što, da, sećam se lika, znači, ali samo lika, ne sećam se ovih reklame, dobro? I kako se zove, to je bio onda, znači, posao o filmu Jugopetrol i to su bile ogromne pare, tako. Pa smo stali opet na noge. Međutim, 98. je,
Pa smo, da, proširili se, još jednu zgradu smo osvojili, još poslova sa strane, ovaj, i onda je umro Veljko Vikić. A onda iza toga je počelo bombardovanje i ovaj, firmu nasledio njegov brat, međutim, to nije moglo da se dalje... Ovaj, bez njega. Bez njega i raspalo se. Eto. E li je tad nastao onaj film u njegovu, kako se zove, što ste u njegovu čast? Scenario, odnosno zamisao o tome, je nastala vrlo brzo. Mm-hmm. Međutim, ovaj, moj kum, ovaj, Mladen Tišma, jedan divan čovjek, organizator, inače, koji, s kojim smo radili gomilu reklama svoje vremeno, sad je u nekom drugom poslu, on već odavno, ovaj, ali mi je, krstio mi je čerku, pa smo kumovi još uzgled, mm-hmm. i dužili se po Adi, kafanama raznim i tako, ovaj, rekao mi je u tom trenutku, Miki, sačekaj malo, ovaj, još je sveže. Sačekaj na 10 godina, baš tako je rekao, sačekaj na 10 godina, pa ćemo da vidimo ko će se uopšte sećati Veljka Vikića, e onda napravi to. I tako je bilo. Ovaj, ja sam to za 15 godina praktično njegove smrti napravio, na tu godišnicu, Simke je radio kompletnu muziku, to, ovaj, i to je dobilo na Zlatnom vitezu u sad se neće više koji grad, pošto to po Rusiji šeta. Mm-hmm. Ovaj, dobilo bronzanog viteza taj film. Mm-hmm. Lep je bio film, ako kao jedan film, omaž, što se kaže, jel? Učitelju, kolegi i prijatelju. Da. A ono me, dosta me zaintrigiralo, to nisam znao, to je ovo, Isus Hrist drugi put među... E, to je moj prvi, Srbima. Zvanično, u stvari, ja sam pre njega, još u filmskoj zajednici, dok smo bili, napravio film Jedan dan u životu bacača kladiva. Svi nastali moji filmova su uglavnom nekakve, ovaj, što rekli moji seljaci, Andaluzije, aluzije na neke poznate ovaj, svjetske naslove. Ovaj, to je bilo na onom Ivana Denisovića, o nekom bacaču kladiva koji baci to kladivo, onda se ona rešetka spusti ovaj, i zarobi ga. Jel. Celoga ono kladivo mu stvari visi oko noge. Kao... To nije ušlo u zvaničnu konkurenciju tadašnjeg Martarskog festivala, nego bilo u Panorami prikazano. A prvi film koji mi je ušao u selekciju bio je 91. Isus Hristos po drugi put među Srbima. Kakva je reakcija bila? Bila je odlična reakcija. Dobio sam nagradu, specijalnu nagradu Ministarstva kulture za taj film. Otvorio je festival. Ovaj, Branko Neško, tonac, koji je sad u Portugalu, već odavno, mi je našao sjajnu bugarsku duhovnu muziku za to. A ja sam napravio špicu, pošto je tada ono bila poplava tih staroserbskih i crkvenih i čega već ono, ovaj, stvari. Sjajno. Pisao sam ovako, recimo, kako on ide kamera, pa to kamera, recimo, činodejstvujući po slikoprikazaniju. Onda, ne znam, da. Popečitelj slikoglasnog sazvuči, tako nekako. da. A za ovo moje, znači, načrtanije, pomicajući živopis i ravnateljičesko upražnjenije. I bio opšti smeh. A Vuk Drašković, koji sede ovako u sredini sale sa svojom svitom tadašnjom, je demonstrativno ustao i izašao iz dvorane. Kada je shvatio čemu se radi, pošto je pretpostavio da je to, ne znam, sad nešto ozbiljno, jel? A tu je bila jedna kolona raznih ljudi koji idu, krste se, nosi ikone, krstove, koje šta, a onda se otvori kadari i za njih, kao senka, vuče se petokraka. Tako je, da, to je. I to je. Tu bi bio gromoglasan aplauz. Ali ovaj su oni, SPO je napustio salu. Da, osetili su se nešto u vređenju. Da, mislim. Ali to je... Tek kada čovek uđe, ne u materiju, ali šta je jako važno? Važno je da autor, umetnik, da prepozna i moment u vremenu. Izuzetno. Jako je izuzetno. Važno. Jer evo, pokojni kolega Vlada Stanić, znaš što se prekine, je napravio neki film o Sizifu koji gura petokraku. Ali ga je napravio godinu dana ili dve godine kasnije nego što je trebalo. Aha. Ta petokraka se ono... Zabode, ali mu je otpadne jedan vrh, pa drugi, pa na kraju se opet napravi kugla koja ga odnese dole, ali to je promašen trenutak. Mora da se uradi baš onda. Na pravo vreme. Ovaj,
to je, duše, to daje opet jedan karakter tom filmu, jel? On može shvatiti kao politička karikatura koja je sad doživljena levo-desno, ali ako ima elemente filma, onda to je sasvim tolerantno. Ali da. Treba bude u datom momentu. Da, a poruka mora da bude jasna. Ovo, da. I isto kao što je bilo sa i ovom svetlećom kutijom. To je erotski, jel tako, kratki? Da, da, da. Da, to je isto, jeste, to je fantastično. Dobro, to je recimo bilo malo rastegljivo. Kad je to bilo? To je, ali je, to je bilo isto 94. Ja mislim. Imao sam dva ta filma, Minut do 12. Da. To što je ušlo u Zagrebu konkurenciju. Ja sam mislio to ako prođe, super. Mislim, jer ja sam to napravio za jedno popodne. To, taj film ima bukvalno... Da, crtež. Ima taj časovnik sa, onom sa malom kazaljkom i jednu sekundaru koja... E, da, ne, tri. Jednu ono za minute koja stoji na minut do 12 i sekundaru koja opiše pun krug. I ide, znači, 60 sekundi, tak, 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 tak. Ona je bila u crvenoj boji, pa je taj bio film se zvao Minut do 12, animirani film u boji. Pa da, dobro, dobro, sve je to legitimno. To su crne godine, ovdje bile inflacije, grozo, a sala puna. Da. Ljudi došli da vide nešto. Pri tome, ono što vide, uglavnom su neko Kosovo, neka Bosna, nešto, neki, da. Ono, neka bombarda, neko, nešto strašno. I sad, daj malo smeha, ne smeta ništa. Ja rekao, sad ako ne budu zviždali do 15, buće super. Kakvi, već na 20 su kapirali što se, jer tu se ništa ne dešava, tu samo sam biđe terminu. I ugasi se. Kraj. Minut do 12, mislim, šta se. Jer su svi shvatili, a nas aludira da je to sad kao poslednji, a svi su tad pričali kao sad je minut do 12 za ovo, pa minut do 12 za ono. Da, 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 da. To je takav smeh krenuo. Aplauzi, ono, da, mislim, tako ja sam bio, svoj, a drugi film je bio to, opet na Bunjuela, aluzija, taj svetleći predmet želja, gde je onaj Ingrijev, one Ingrijeve kupačice, one, aha, što sede oko onog bazena, koje su sve u nekoj paučini. Na prvoj slici u stvari jedna žena ovako sedi dremljivo, zeva i češe se. No. Da, da, da. To takav brisa bio sam. Ali ženski, nije ona su se muškarci, ne su, nego su se žene su vrištali. I onda ide far preko do tog nekog paše ili šta znam, koji sedi i gleda pornić na televiziji i iza toga ide svršetak. Da, kao, da, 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 da. A u podnaslu je bilo animirani erotski. Da, da. Generalno, bede su stvarno, te žene se letele posle po holu kad smo odnosili. Ja, vi ste ono, jao, kaže, ja, vi ne znate šta ste, dobro, rekao, ajde, pusti me. Sve u redu. Ali zaista, zaista. Bilo, tu smo, eto, te godine smo imali tih 11 filmova i dobili i za kameru i za to je bio divan moment sa našim kolegom Nenadom Pukmajsterom, koji je radio taj trik. Jedan vredan čovjek, beskreno, čutljiv, povučen, a beskreno odan tom poslu. On je ostajao sirot, ono, nije danima se vraćao kući kada je taj festival, pošto snima te naše filmove, ono, dan i noć. Ono, mm-hmm. I sad ja izlazim sa konferencije za štampu, gde su pročitali da je on dobio nagradu, zahvaljujući opet tom našem kolegi, Stevici Žikovu, koji je bio u žiriju. I kažem, rekao, je li nešto, imaš li, rekao, sad sam izašao sa konferencije na štampu, ste dobili nešto, dobili smo, rekao, neke nagrade, super, kaže, da, ako imaš ti neku mašnu odelo, neko, imam što, pa dođe, rekao, večeras i veži tu mašnu, dobio si nagradu za kameru. A nemoj da me se. A ne, rekao, ospino, evo, sad sam izašao sa konferencije na štampu, dajem neku drugu da ti kažem. Pa niste trebali, kaže. Tako, dije da kaže, niste, treba. Da, da, kad čovjek sam sebe poništa. I naša draga koleginica Sonja Đorđević, koja je dobila za montažu, isto za animiran film nešto da bi nagrao za montažu, jer tu obično, čak i nemate, ne znam šta, od posla, eventualno isečete ono, par kvadrata, to sve ono, polepite, jer montaža se zapravo radi još u scenariju, odnosno u layout, ono početno. Mm-hmm. Film su stari režira unapred. Ja. Ne možete praviti dublove, to, da.
previše. Možda nekad, ali to vratno može kod Disneya, kod nas ne može. I ona je dobila te nagradu za zlatnu medalju za montažu. Da li je bilo nekih predloga, na primjer, da sad ja se opet možda vraćam na komercijalno, ali ne želim da se vratim na komercijalno, nego da se rade tipa epske pesme ili da se rade ti junaci naši iz narodnih pesama, ono što mi imamo, što svuda rade, ali opet za naše tržište i da se prilagodi tome. Jer u jednom trenutku, sećam se, bio se pojavio strip, na primjer, gde je Nikola Tesla iz budućnosti bio, ne znam šta, ovo, ono, pa onda, kroz neki, na neki način, to su bili naši strip crtači, jeli, i ovaj, pa se to pokrilo. Ali ja čak ne sjećam se, znači u ono vreme, ajde Mirko i Slavko i ono u vreme komunističko, pa je bilo partizani, Nemci i sve ostalo, ali ne sjećam se da je bilo da se pokrivalo to sa epskim pesmama, ali da se prave stripovi, mislim, možda su bile kratke forme, ona tipa jedna strana možda, jel tako? Ovako, znači u Zagreb, uz ome zabavniku, da? Izlazio se vremeno Dikan. Dobro. On je bio strip na... komičan strip. Sećam se čak. Na temu starih Slovena. Pre toga je u okviru te, mislim da to bila ta edicija Nikad robom. Mm-hmm. Pokojni Radivoj Bogićević Puž je pravio strip Akant. Tako se zvao. I to mi je ime poznato. To je početkom 60-ih, valjda, crtano. To o nekom slovenskom ratniku mladom, koji je jahao neko crno konja i tako, Kublaj Khan se tu pojavljuje, Huni i tamo vamo, ali sve to bilo kratkog daha. Nije, inače, uopšte sa crtanim filmom je to bio problem uvek, tu se uvek dođe do, krene od neke nule, dođe se do nečega i onda to stane, uruši se, pa onda ajde opet, da li je Duna film, da li je Avala, da li je Finska zajednica, da li je Biki studio, nikada se to ono nakalim jedno na drugo, ali eto, tako je, valjda. A što se tiče same animacije i crtanog filma, nikad ništa. Ja sam uvek zamerao našim, recimo, stripađima, što svi tako jure te neke, opet, da kažem, manirističke varijante, neke gole žene sa mačevima, nešto. Neke, da, Conan i ovo, ono, to, da. Svi su, ne znam, levo, desno, niko da se dovati, recimo, narodne pesme. Trebalo da dođe još pre rata Đorđe Lobače, ono kao Rus, da ilustruje, na primjer, baš Čelika, i jer on je to uradio, de facto, jedini. Ja sam to uvek hteo i, naravno, nikad se nije moglo. Evo, ne može ni dan danas. Imam tih scenarija onoliko, koje sam nudio, televiziji, recimo, koje sam nudio, i to još u vreme kad je pokojni Mirko bio urednik, koji mi je rekao, iz nekog razloga od mene prilično cenio, ja sam nekoliko puta sa njim ono pričao i otvoreno o tim stvari, rekao, ja ću, kaže, da uzmem to. Baš radilo se o nekim lepencima, to jest moje predlogu za seriju o ovim artefaktima iz Lepenskog vira. To je još pokojni Veljko počeo da radi neke male filmove, kratke, sa po scenariju Duška Radovića, ali to nije imalo odjeka. Onda sam ja to razradio i napravio likove, 12 likova nekog plemena koje je došlo ono iz pasiona, jel, neki kamen je svevremeno u vreme Pliocena još pao u ovo, kako se zove, Panonsko more, Panonsko more, i tu ležao, ono, dok ono nije oteklo Dunavom, a onda je ono, iz onog blata ga izvadila poslednja žar ptica koja je živela u ugašenom vulkanu gde, kod Majdanpeka, pošto nije imala muđe, kada je bila poslednja, ona je to odnela kao jaje, ležala na njemu, pa jedne noći u nekoj luji nije ubio grom žar ptice, ali grejana ljubavlju ptice majke i pobuđena je energijom groma, taj kamen se raspao na sitne delove i tako je su ta bića izašla, spustila se dole i na tlo koje će kroz 2 miliona godine se zove Srbija. To je sjajno. Stupili su lepenci kao prva zaključna civilizacija da, na zemlji. Da. Kad je rekao, ja ću to da uzmem, ali to će stoji u fioci i to neće niko nikad napraviti. I to je tako.
Kad, u vreme kad sam ga nudio filmskom centru, rekao sam da je to komercijalna stvar, a da oni se bave umetnošću. Sad insistiraju na komercijalnim proizvodima. To je razmak od bukvalno 20 godina. Znači. Da. Ja od 97. imam te lekvence. I čak sam napisao i film napravio samo posredno sa tom temom, koji opet ovde je bio prikazan nakon neviđeno. Na Balkani mu nije ni ušao, a opet u Rusiji je dobio bronzovu vitezu. O jednom od tih artefakata kao glavnom liku i nekim ljudima koji su tu bili. Zalo se bilo jednom u Podunavlju. I to sam pokušao da nađem, ali to nisam našao, pa, to nema na YouTube. Ne znam, mislim tako da nema. Da, jer na YouTube-u, da, to sad da pitam, jel ćemo moći da okačimo te linkove koji su, da može, mogu, ko ne želi da vidi, da može da vidi? To, ja nisam to ni stavio, to je velja moj sin uradio, ja ne znam kako što radi, mislim. Dobro, vidim, da. A, može slobodno, pa zašto ne? Dobro, to je, da, jer cilj je da se vidi, stvarno je lepo, mislim, prosto greota ne znati. A onda kada sam, jeli, malo to gledao vama i sve to, i onda to me jako zaintrigiralo, to bilo jednom u Podunavlju, i baš, ali nisam ovo, tako da možda jednom i to da se... To je da priča praktično dva ljudska lika, odnosno o jednoj od tih kamenova. Figurina, da. Jeste, koja je ostala poslednja, jer su svi ostali lepenci kako stare, oni se smanjuju. Aha. Se troše. Da. Najveći su bebe. Inače se razmnožavaju tako što roditelji odu iza žbunja i onda se tucaju. Da. Što je logično. A to proizvede grom koji udari u vrh one treskavice. Da, da. I odako se odvali stena i padne dok otrlja se u vodu. Tokom noći se voda oblikuje oblutak novog lepenca i on kao mali beban izađe, on je najveći. A kad se smanje i prođe određeno mistično iskustvo, oni se pretvore u kamen mudrosti. U jedan grumen zlata, koga onda lepenci stave na mali splav i puste ga da ga viru vuče u sebe. Aha. Tako se oni vraćaju u zemlju, svoju, ne u zemlju, nego u vodu koja će opet da iznedri nekog novog. Novog, da. Ona je ostala ta jedina, njen brat je, ona se naravno zove Anna, jel? Vi znate, jasno je zašto, a njen brat Lukan je otišao da traži nešto preko na drugu obalu. Ta druga obala se stalno provlači kroz taj scenarij, jer neki iz tog plemena tvrde da je na drugoj obali sve bolje nego što je kod njih, a drugi kaže da tamo ne valja ništa i da je ovde u stvari ono pravo. A on stalno hoće da to, jel, taj on otišao da traži kako može da pređe na drugu obalu i ona je ostala sama. I tako je ostala tu sama i onda se pojavili ljudi. Imali su, pošto lepenci nemaju noge, nemaju samo ruke, a skakuću, kotrljaju se, što već. Da, da. Ako treba da se penju uvista, recimo uberu jabuku, onda to rade tako što jedan se skoči na drugog, pa onda taj donji skoči opet na njega. Znate, to je crtani film. Tako je, tako je. I tako, redu, mada tu treba bar tri lepence. I to je da bude trojstvo ispunjeno, i zazim razloga, to je kod naštanja. Znači, mora da budu trojica da bi se... Jasno, jasno. Ali, onda isto njih, ispod njih ostane ono prazno, onda oni to, jel, i tako se i vrate. Ja. A onda ne može da ubere jabuku, jer nema... Nema s kim, da, nema da, da. S kim. Ne može da napravi vatru, jer oni se kad pravi vatru isto se udaraju iz poveza do varnicu. Znači, treba ti sadrug neki, a ona ga nema. I pojavljaju se ta dva lika. Imaju po dva para ruku i te donje ruke im smrde, kaže, užasno. Jedan je crveni, a drugi je crni. Isto vetni su u faci, ali jedan ima crveno kost, drugi crveni. Taj crni je pragmatičan lik, on lovi peca, a ovaj tako nešto gleda u mesec, pa nešto uzme da šara, pa i stalno pokazuje, on vidi riba, kao, znaš, a ovaj upec je stvarno ribu. Znaš, onda ovaj hoće da uzme od njega jednu, pošto upec je dve, ovaj kaže, eto ti ta je. Znači, ovaj je pragmatika, ovaj je fantasta, on je kreativac, jel? Ima to kako se tačno oni zovu u filozofiji, jel? Sam zaboravio. Da. I uglavnom, taj stalno nešto pronalazi u tom fazonu i ona skapira da bi on mogao da je napravi druga. Pa mu noću ono indoktrinira ga dok on spava i on počne da crta polako krugove
I onda, a kroz to je, ispričavam, cijela priča o Lepenskom viru, znate na njihove kuće kakve su? Da. U obliku zarobljenog trapeza. Da. Znači, to je čista matematika, to treba... Jasne, nije jasne. To niko objasnio. Nije da, sve. Niko do kraja, tako niko je. Niko, apsolutno. Sve se tu sadrži, kako je on pravio kuću i sve živo, ovaj, i ognjište, ono, i svi ti artefakti, oni njihovi su poređani tu, vide se, ilustroni su. I uglavnom, on napravi ovaj, tog jednog. A... koji oživi tu, ona ga oživi uz pomoć te vode, i dobije svog partnera. I ovaj, ova dvojica se udaljavaju od toga, kao što su ljudi jednom i otišli iz tog Lepenskog vira, i dolaze sad u neku tamo, neko žito gde počinu da se bavaju ovaj zemljoradnjom, a ovaj pravi tepsiju od grnčarije, znaš, nešto tako. Ovo je crven. Da. A ona ostaje ovamo s ovim, i kao sad još samo da dođe Lukan i bit će super. A Lukan stoji na preko puta. Da. Znači, nastavit će se. E sad, sve bi to moglo, ali mislim, ja sam malo brojan, a ovaj, nemam sluha. Ali, sluha, jer treba praviti nešto sa raketama, pištoljima, sa... Da. To je. Da. Uvek je ili nevreme za tu vrstu predloga? Nije, uvek je vreme za to. A uvek je vreme. A evo kod ovih Rusa u kojoj su svi zaljubljeni. Oni imaju neki, neku ediciju, kako što da nazovem, zove se Gora samocveto. To je jedna, ja ne znam sad koja firma stoji za to, u svakom slučaju stoji država, Rusija sa svojim nekim komitetom ili što, kako se već kod njih to naziva, nisam ovaj, upućen, koji neguje i dalje ruski, crtani film kao crtani film. Da, sećam se tih. Svih narodnosti koje žive na teritoriji Rusije, znači tu ima, tu, po crtežu se to vidi, koji se bazira na bajkama. Mi imamo materijala od tih bajka, pa samo tako. Pa da. Jesli, recimo, imam priča vezan na maramu. Ono, kada raspustate maramu, ono se poređa piće i jelo tamo vamo. Aha. To je nešto, ali ono, rog iz obilja, jel? To je vratno opet vuče neki koren iz antike, ali kod nas je, to je ono što je Vuk prikupio narodne pripovetke, nove slako vezane mara. To je vrlo interesantna priča, inače jedna, kao i mnoge druge, ovaj, od tome kako su Srbi shvatali moral i pravičnost. Ali to je druga neka priča, nije bitno. Ista takva tema se nalazi u jednom gruzijskom crtanom filmu. Samo tu više nije maramo pitanje, nego jedan Kovčežić, iz kog ono kad ga otvori, izvadi sve to opet što mu treba. Da, pa to kao i što ima ona priča Stočiću postavi se. To nije naša, verovatno, Stočiću postavi se. To je idealno da se to radi nešto, da se radi ovaj, ozbiljno neka takva priča, da se ilustruje to. To, kažem, što se ja gledam u toj Gori samocvetu, to mi je plastelina, ima crtanje, ima 3D-a, ima čega god. To funkcioniše savršeno. Da. Mi imamo tog materijala koliko hoćete. Da, samo volje nema da se... Da se recimo, za letele pence pozajmio nekoliko stvari, recimo živu vodu. Znači, ima ona priča, pa mislim da je baš Čelik, baš u njemu se to dešava, kad on poseče ovog Carevića, kad dođe da otima ženu svoju, pa prvi put ne uspe, ali zato oprosti mu, jer je on njemu dao onu vodu, tamo pa mu je poklonio život, pa drugi put, pa treći put ga poseče. I onda se skupi ovi njegovi orlovi, zmajevi i sokolovi, šta je ovi saveznici, i kaže, ovaj, treba da se ode do reke Jordana, se donese voda sa reke Jordana, evo, to je kao sveta voda. Ovaj, ko je najbrži? Kao jedan kaže, ja mogu za po sahata, kaže. Ja mogu za četvrt sahata. Jedan kaže, ja mogu za 9 trenutaka. 9 trenutaka, kako je to fantastično. I onda on odleti i vraća se. Oni ga poliju, to žive vodom, on se sastavi i opet oživi. E, to ima kod ovih, pošto se oni lome. Aha. Onda ima taj njihov glavni učitelj, da je vodan, koji je najmanji, koji drži jedan štap magični, ovaj, i priča, mora se mu, vodan, sa dva, vodan. Da. Ovaj, nema veze sa Germanima. Mislim, jasno. Prosto, ovaj, on ovaj, ima taj štap, i ako se desi da neko, recimo, padne slučajno i slomi se, on udari o stenu štapom i poteče izvor. Teče voda i s tom vodom oni mogu da ga spoje. Isto tako, pošto oni moraju stalno se kupaju. Jer oni su iz vode izašli, pored vode žive, i ako su dugo van osuše vode, osuše se i počne pucati. Počne haluciniraju. Mislim, ima tu sve razrađeno. Sve razrađeno. Samo treba da se napravi. Ali... A jeste kad ste zadnji put podneli ovaj za...
Sad me teraju da to uradim ponovo, ovaj, možda bi sad bio zaista trenutak, ali sad sam već mator. Tome se radi. I drugo, ne, uvijek je najbolji trenutak. Kako a, da, pa znam, kad bi imao iza sebe ono, 40 ljudi, neki studio i levo desno, ali kažem, ja sam malo brojan, što rekao je moj zemlje. Dobro, ali, da, ali sada je, jeste trenutak u smislu, opet, sad može čovjek da kaže, u ovom trenutku zbog rata ili ne znam zbog čega, ne, to, nešto to, će stati. Ne, u ovom trenutku je, ne zna se da li je loš trenutak, dok se ne sazna. Što se ali... tog trenutka tiče, to je sve okej, okay, nego ovaj trenutak koji se vezuje za moje ustajanje iz kreveta, kada treba da se izudaram da bi proradio unutrašnji organi, to je taj trenutak je bitan. Pa da, ali opet je, ako bi to bila pobjeda, da čak i da se shvati važnost i sve. Slažem to... se, ja ne znači da neću. Ajde, da. Dajte mi vremena, računam da ovo mi neće biti oprošteni govor. Ovaj, da. Da, računamo da neće. Ajde malo da popričamo, u stvari, da li je ostalo nešto što bi pomenuli vezano za animaciju, a da vam je jako bitno da kažete. Pošto bi sad posle toga prešao na ovo što ste napisali, pa bih hteo da zatvorim taj krug animacije. Pa, to me nisam razmišljao, pravo da kažem. Eto, da li vam sad pada na pamet možda što... Eto, to sam rekao što mislim. Znači, ovaj, da bi trebalo praviti crtane filmove na temu domaćih priča i bajki, ne treba pristupati tome kao nečemu što treba da bude komercijalno, što će se isplati po svaku cenu, a bude li dobro napravljeno, bude li se to uložilo, to će sigurno da se vrati. Dakle. Jer koliko ja znam, veli je tako važilo pravilo, dok sam se ja zanimao time i dok sam bio aktualan u toj priči, sve što se proda na terenu, što se napravlja na terenu, sve se proda. U ovoj onoj ceni, ali sve se proda. Bukvalno, to je tržište koje je uvek željno novog proizvoda. Da. Pogotovo sad sa ovim načinom emitovanja i svega ostalog. Da. To je nikad nešto, ako ništa, ako ne može kao celovečerni film, može kao niz kratkih, može kao serije, može kao igrica. Da, i da to sadrži autentične elemente, da ne tražimo, nema ništa protiv Harry Pottera. Ma jasno. Ali to je ovo što nije u prirodi naše kulture. Mi nemamo veštice čarobnjaki. Čak i Vuk Karadžić bio protiv toga. Protiv veštica i ti priča o tome. Ali imamo toliko to, imamo te čardake na nebu i na zemlji, imamo te baš čelike, imamo to zlatne jabuke David Paunica, ovo što mnogi misle da je iz baš čelika, ono rečeno, daj babo glavu, to nije u baš čeliku, to je u filmu Čudotvorni mač, koji je po baš čeliku, ali još nekim. Mm-hmm. To je inače iz pripovetke Zlatne jabuke David Paunica. Da. Kad se on sprijatelji sa Vukom, pa mu da dlaku, pa mu potrlja dlaku, pa se pojave svi Vuku i da mu pomogu. Da. Bajka, fantastična. Da. Fenomenalno. Šta će ti ovi... Hobiti da, i sve, kada imamo sve to svoje. Što rekao onaj u onom filmu, gledali ste sigurno onaj Clerks. Da, prodavca. Da. To je na Sundance festivalu dobilo. Da. Kada se dvojica ni zaljubljenika, u taj SF, kaže, ko je bolji, da li je bolji ovi Ratovi zvezda ili ta trilogija u onom prstenju, kako zove. Da, Gospodari prstenja. Gospodari prstenja. Šta kaže Gospodari prstenja? Prvi deo traži ga, drugi deo nosi ga, treći deo baci ga. A objektivno jeste tako. Pa dobro. I to je gomila neki karakondžula koji je stalno izvirao odnekle, mislim, a mabre. Da, ja dok sam, pošto sam to čitao ćerka kad je odrastala, onda sam joj napravio neki dogovor, smo imali da bi pogledala film, mora prvo da pročita knjigu, i onda je to držalo, kao ajmo tata čitaj mi knjigu da bi gledali film, ajde, to ćemo da uradimo, i to smo uradili, ali delom, dosta sam stekao utisak da je i Gospodar prstenova i da je tu pozajmljeno iz raznih kultura, svih tih kreatura koje se pojavljuju i odnosa i raznih bogova i svega, to sve može se nađe i u našoj mitologiji i u slovenskoj mitologiji, da kažem, ajde i u nordijskoj i u ovoj i u onoj, tako da to je sve. To jeste univerzalno. Da. A gledajte, da. Priča o potopu. Da, ona je postoji kod svih naroda. Tako je. Čak i tamo u Japanu i svuda, znači
Svi imaju sećanje na neku veliku kataklizmu, da li to sad bila neki tsunami ili šta već, i šta je to bilo, da, u kojim razmjerama. Da. Ali se negdje dogodila neka, osim ako nije bilo tako kako kažu, jel? Da. Da je to bilo uopšte. Dobro da ne ulazimo. Ali to je sad već druga da. Tema. Znači, ne, sigurno da se to prepliče, Sloveni, ovi Germani, to mora to da bude, kažem, evo, ja sam u Gruziji, gruzijska priča, ista, istovetna kao i naša. Opet naša sigurno duguje nekim Slovacima, Poljacima, imaju te Rusiva da svog onog Ilju Muromeca, koji je Pandan Kraljeviću Marku, i on je sličan, mislim. Aha, sve, ne, sve, ne, to, ne znam, sve su to isti, isti motivi, zato što je to nešto što je univerzalno. Da. Ali naravno, sad imate onaj lokalni folklor u koji to može. Ja sam čak u vezi sa Lepencima predlagao jedno vreme dok je onaj, imao sam neku kao vezu pa su me vadali po nekim sastancima, ali to toga nije bilo ništa. Dok je onaj Živorad Ajdačić. Ne, Bogdanović, tako se zapravo. Ne, sećam se, ne znam. Bio predsjednik te Dunavske komisije. A, ne znam. Ali dobro. Ne više ne baratam se tim imenima, kako god. Pa sam predložio jednu međunarodnu saradnju u ukvaru toga, pošto se radilo o Dunavu. Pa da, Rumunija. Podunavske zemlje, znači, da je tu neki splav na kome ti Lepenci putuju od Švarcvalda pa ovamo do Crnog mora. Tražeći nešto, nije bitno. Da. I da se, oni prolaze kroz step i dolaze u dodir sa tim mitskim, mitološkim bićima na tom lokalu. Uh-huh. Sa rusalkama, nekim vilama, da bi muzička tema koja je jedinstvena išla u varijantama, recimo austrijskim ili zemlje koje prolaziš, da. Nije ni to prošlo. Da. Nije, tužna je sudbina ljudi koji pravi se taj film. Veruj. Pa je onaj koji je pionir na tome bio onaj Emil Kohl, siroti, koji čak nije pravio filmova, on je počeo da se bavi animacijom pre pojave filma. Inače, animatori vole da se hvale, to je Majdak lansirao, pokojni profesor, da je animacija u stvari još u pravoj istoriji postoje. Jer onaj bizon u Tamiri, on ima, nema on četiri noge, on ima osam. Oni su nacrtani u pokretu. Jesu. Da. Jesu. Tako da, a ovaj čovjek je pravi one spravice, da se vrte oni papiri, ono, jedan za drugo, što se gledalo u njih, to, da, je bilo, i tu je pravio neke filmove vrlo onako interesante. Da, pa kao ono, kada nacrtaš loptu koja skakuće, ali posle kada je ovo počelo, pa Limijer, pa onda on je bio Francuz, pa došao taj Gomon, pa pojeli, naravno, koji je u Americi, ona mala studija, sve privatnike, otrali ih u materiju, koji je ovo sad sa nama, pa tako sam ja iz priče. Došli ovi koji imaju pare, i on je bio siromašan toliko da je živeo u nekom arondismanu gde nije bilo ni struje u tom njegovom kvartu. I na dan kad je gostovala premijerno u Parizu Crvenkapa Disneyva, on je kupio kartu za ulaznicu za to, ali dok je kretao na tu predstavu, oborio je sveću i zapalila se kuća. I on je izgoreo. Da li se tu priča? Pionir, to što je film. Eto tako. Tako da je to... Utopija, utopija, utopija! Napravili smo malu pauzu. Pa, upravo sad u toj pauzi ste pomenuli da je za crtani film bitna kafana. Da, kao institucija. Kao institucija. Ona inače je bitna u životu svakog umetnika. Tako je. Naravno, imaju oni koji ne uživaju ništa ni u kafani, niti od onoga što kafana nudi, ali mislim da su takvi ipak retki. Ne mislim da treba preterivati u tome, ali to kafansko druženje ima svojih čari i postoji potreba za istim. Kroz to čovjek se relaksira od nekih, nekih napora vezanih za posao, dođe do određenih ideja, a i lepo je, brate. Znači, uz muziku. To u naše vreme je bilo to, pokojni Veljko, ja smo baš obilazili često te ustanove i gotovo svakodnevno i to da mi prilično pomagalo u poslu. Pa, to i nekako ima smisla, jer u kafani je čovjek najopušteniji, jer sve brige iščeznu, iščile, i onda iz te opuštenosti nastavi najzdravije ideje.
A i u kafani niko ne kaže da je nešto nemoguće. Da, upravo to. To. Da, to i zbog alkohola malo, ono, pa, dobro, nema granada, sve. Samopouzdanje uvek raste. Tako onako, je, tako je. Hoćemo li, hoćemo. Posle, ono, kad se otrazniš, jebi ga, sako da se vraća, ono, da poreknem. Jel. Da. Da. Ali dobro, pa kafana kao institucija, koja sad, nažalost, zgasne, jeli, nestaje, ali činjenica jeste da sve se završavalo u kafani. A poslovi su se isklapali i završavali to, tamo. To mislim, na to. Je. Počinjalo je i sve se ostvarivalo i planovi i sve se tamo dešavalo. Eto, igra slučaja, moj put je bio drugačiji. Ja sam u nekom trenutku, ja sam odlučio, a to je uticalo definitivno na mogućnosti, verovatno i domete neke, a to je, ako sam ja hteo da budem više porodičan čovek, onda sam manje posećivao kafane, a automatski, kako ćeš ti da upoznaješ ljude iz posla, iz struke, kako ćete se družiti, kako će neko da te upozna u pravom svetlu, u toj opuštenoj atmosferi, ali opet, tako da potpuno razumem i podržavam to, jer lepe stvari, najlepše stvari su izašle iz kafane. Ja to imam prvo lepe uspomena. Da. Imam i iz biblioteka određenih, ali manje. Da. A kad smo kod uspomena, ajde sad to da spojimo sa ovim. A možemo da spojimo to i sa onom pričom gde je ljubav prema pisanju počela, znači u onom petom razredu, jeste, ako možemo to tako da kažemo. Može, I onda je ona nekako utihnula. U nekom... A nije, ona je permanentno trajala. Ja sam pisao, ali bez nekih ambicija, ne ni dnevnike, nego prosto pisao tako neke kratke stvari. Sve to uglavnom ostaje u nekim začecima. Nikad nisam to radio, nikad niko nije ni edukovao u tom smislu. Dobro, znači po osjećaju. Ali sam volio da čitam i čitao sam zaista puno, i još dan danas. Pa sam onda usput i pisao, išlo mi to nešto, to, te reči, tako, i čak i poeziju sam pisao, ne baš neku uspešnu, jel, piše mi danas, eto. Da. Ali, kažem, ovim sam se bavio profesionalno. Ovo je bilo za dušu. To je bilo onako, uz. Da. I dobro, kako se desilo, znači, ja sam rekao, ja sam pročitao 5 priča, krenuo sam po redu, čak u želji, misleći da ću da uspem da pročitam sve, ali ću sigurno završiti, dok ih ponovo gledam. To je, znači, zbirka priča, je li tako? Da, jako mi se dopada ovo što kaže, priča za starije... Na stariji uzrast. Stariji uzrast plus 50. Da. A ja sam imao više od 50 kad sam to počeo da radim, jer u nekom momentu mi je bilo interesantno... Pokažite ga kameri, čisto možda se neko prevari pa kupi, imaju pižanama, da. Da, pa dobro, preporuka svakako, ali čućemo zašto. Pa kažem, bilo mi je interesantno da, jer sretao sam tako neke svoje simpatije ili ljubavi, šta već, iz mladosti, i onda mi je bilo interesantno da vidim tu neku promenu, valjda su to opet godine gde su promene počele se šaviti na meni intenzivnije, pa sam i njih svestan, teo da vidim, eto, kako sad, i to je suština toga, dok ih ponovo gledam, moja razmišljanja i ostalo. To je neka zajednička nit. One se tu pominju u nekom, kako da kažem, ne nekom ni autobiografskom, niti dokumentarnom kontekstu. To su sve postojeće osobe, ali su te priče nisu, znači, ni dnevnik, niti pak nekakav izveštaj o događajima koji su se desili. Tim pre što nema nikakvih imena tu, niko se ne pominje imenom, mada mogu da se prepoznaju. Ali su neke kompilirane, neki događaji nisu baš tako. Mislim, postoji fikcija u dovoljnoj meri da to bude interesantnije, tako kako se inače to radi. Mislim, ne treba. Da, nije, da. Znači, nikakav dnevnik u pitanju. Ima 10 tih priča. I... Jel su to tih 10 priča, ili bilo nekih koje su otpale možda? Ili to tih 10... Bilo je. Imam ja toga još. Nego na momentu, kažem, to je trajalo godinama, ja sam kada to počeo da pišem. Naravno, neke sam posle i doradio i preradio i dobro, naravno, neke odbacio, i drugog ugla, da. Kako god. Opredelio sam tih 10
jer mi se čuo da tako zatvaraju neku celinu, ovaj, to bi ostalo tako ako jeste, nego što, kažem, jedan moj prijatelj koji iz mladih dana, još ono, znamo se pola veka već, od studija, ovaj, a koji su međuvremeno bogati, ali nije zaboravio da smo prijatelji, Slobodan Petrović Beza, on me naterao da to i objavim. Rekao da će to finansira i tako je došlo do toga da to je to i uradio. Da, iz ovih, kažem, par priča što sam pročitao, jako mi se dopalo putovanje na ta mesta gde su se priče dešavale ili kroz sećanja na sve to. I tačno može da se prepozna i filmska duša gde kroz emociju samo na trenutak prebaci drugi kadar ili probije zid ili nešto, ali jako je zanimljivo. Zato sam vam rekao, ono što je mene fasciniralo je sad čitanje, zašto se, jeli, čitanje razlikuje od svega drugog, što sam zamišljaš sve. Ovde malo pomaže, zato što ste tako dobro, tako dobro ste to prikazali i tako je lako za čitanje. Kažem, ovo ne govorim kao neki kritičar ili nešto, znači ovo je laički skroz, to je moj doživljaj. Ali je tako, tako teče i svaka priča od ovih koje sam pročitao, jedva čekam da nastavim da čitam. Tako da, da li je trebalo da vas prijatelj pogura da to izdate, mislim, ili kad je on pročitao to? Je li to skoro pročitao ili je on pročitao on to? On je pročitao u nekom trenutku jednu ili dve, ono, sticajem okolnosti. Mm-hmm. Ja sam to čitao tako kad se zapijemo negde. Pa. Da. I on je mislio da kad sam već imao dovoljan broj materijala, toga, mislio da to treba i ja sam rekao, ko će to čita? Mislim, ovih to, i stvarno to, ne znam, nije to neko, nije to ni prodato, izašlo u nekom malom tiražu, nije to ni neka knjiga, da se odmah razumemo, ovaj. Ali čitljiva jeste i to je tačno, da su te priče u određim slikama, koje, da je moj finski zanat doprinio tome da to bude prepoznatljivo, lako i tako. Ovo, drugo, ono što je dobro kod tih priča i zašto se one lako čita i dopadaju ljudima, odingu koji su to uradili, ovaj, što se mnogi mogu prepoznati lako u tome. Da. Jedan lep komentar nekog starog prevodioca i književnika koji se ono ničim izvaza našu pozvan da komentariše to u nekom sajtu koji se zove za te ljubitelje knjiga. Šta da. Ja on je to pročitao, sticam okolnosti, i napisao. Ono, njegov stav, da, njegov stav. Vrlo meni, ono, vrlo lepo, kao potvrdu nečega što sam ja mislio da ću postići kod gledaca. Dopalo mu se to, neko izražavanje. Dopalo mu se što to nije mačo priča o nekom liku koji je kao eto bio sa ovima i onima, upravo suprotno, ono, krajnje iskrena i jest iskrena, i zato se i ženama dopada, više nego muškarcima. Jer se, kažem, sve te neke situacije mogu lako prepoznati i kod drugih ljudi. Da. Neke, recimo, situacije kad ja kažem to, neki, kad se sećam, ono, dodira susreta, prvih susreta, na primjer, ono, oznojeni dlanova na izranci, ono, šta studiraš, mislim, to je ona čuvena rečenica koja je, mislim, tako da, to je, mnogo ima tih opštih mesta, i zato, vjerojatno, i nalazi put do svakog. Tako da, eto, a, kažem, za stariji uzrast, zato što, mislim da, mogu i mlađi, naravno, to. Ne, naravno, smeta, od meni je... Ali je, pre svega, ciljna grupa su ti koji su mogli godište ili nešto mlađi. Da, ali ne, hoću da kažem da je ti detalji se tako poklapaju sa vašim smislom i za humor i za vašim dosadašnjim radom, a koji skroz stoje iza toga na čemu su. Znači, kao kroz one filmove što smo pričali, gde ste naslove koristili za poruku koja jeste ili taj zadnji kadar samog filma koji izazove aplauz i to je taj pogodak u centar. I zato jeste, ja mislim, ima celu priču, ima zapakovane skroz kako treba. Da, ne znam da li sam se dobro izrazio. Tako da, kažem, treba, nikad se ne zna
sad kao nije to neka knjiga. To je sve relativno. Ma. To je sve relativno. I kažem, niti sam ja neki... Niti ja nešto kažem da čitam pretarano, ali čovek može da prepozna ovo što kažete. Svako će se naći u nečemu, verovatno će preko plus 50 da se lakše nađu kada se sete svog života. Ali, to i kažu. Da. Tako da, eto, to je preporuka. Dok ih ponovo gledam, naravno ja ću se potruditi da stavim ispod ovog našeg razgovora i o knjizi nešto što budem našao. Ovaj, i želja da što više ljudi to pročita. Miroslave, stvarno mi je velika čast što ste došli i podelili sa mnom ovu vašu priču. Kažem, nisam do sada imao priliku da upoznam nekoga ko se bavi animacijom, posebno usko kako se to radilo, jeli? Kako je čovek, kako je dolazio do toga i u kom okruženju. A opet ovo je prilika gde danas ljudi ne mogu da shvate koja je bila prednost onog vremena, gde su ljudi nesebično delili svoja znanja i po nekoj logici predavali ta znanja pokolenjima sa nadom da će ovi da nastave to da rade. Ali eto, došli smo do dela gde počinje da se škrtari i gde ljudi nemaju... prosto nameru da to nastave da rade. Ali da ne završavamo sa time. Želim vam da napišete puno još ovih priča i nemojte da odustajete od ovoga, od Vinčanaca, odnosno... Neću. Mislim, jer trenutno, ako ćemo pogledati realno situacija trenutno u kinematografiji, odnosno što se tiče, da kažemo, ulaganja u našu kinematografiju, ali nije samo u našu kinematografiju, znači u okviru Filmskog centra Srbije vidio sam da postoje određeni konkursi samo za animaciju. Ma ima za toga. Da, prosto ja mislim da ne treba odustajati. Ma da, ovaj trenutak sad baš, nemaju ni ono upravni odbor, ni... Dobro. Ajde, proći da, to, okay. Bože dalje, bit će, ajde, što kažu. Ali dobra stvar će naći svoj put. U svakom slučaju, ono što bi ja vam kažem za kraj, a ta rečenica postoji tu, što se crtanog filma tiče, on se pravi sedeći. To je ključno. Znači, kogod hoće da se time bavi, to treba da ima na umu. Dobro. I treba i nadam se da neko, ako se desi da i neko mlađi pogleda ovo, ili neki mladi, neka mlada osoba koja želi da se bavi animacijom, svakako neće biti zgoreg da zna i kroz šta ste vi prolazili. Hvala još jednom na razgovor. Hvala vam. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.